Ništa, evo, krećemo lagano, pa svakako će se soba popunjavati. Poštovani učesnici, dobrodošli na drugi dan Employer Branding Belgrade konferencije. Nadam se da vam je jučerašnji program bio kako zanimljiv, tako i koristan, a mi i danas naravno nastavljamo sa zanimljivim temama. Podsjetit ću vas samo još jednom, dakle, pitanja za naše predavače i paneliste možete da postavljate putem Q&A opcije ovde u Zoomu ili putem chat opcije takođe u Zoomu. Takođe, naš tim prati i Facebook komentare, tako da ukoliko nas gledate putem Facebook live-a, možete i tamo da nam se obratite. Pitanja, dakle, ove ćemo negde pročitati na kraju. Ja ću biti u komunikaciji sa našim moderatorima, tako da, eto, to je, da kažem, neka standardna praksa. Prvi panel kojim otvaramo današnji dan bavi se jednom jako zanimljivom temom. U pitanju je transparentnost plata u IT industriji. Ovaj razgovor vodi Tamara Prodanović, team lead sajta helloworld.rs. Tamara, dobar dan, dobro jutro. Prepuštam ti reč. Dobro jutro, studio, da li se čujemo? Ćao Marko, zdravo svima, dobro nam došli. Pa da, pošto je ova naša tema kojom otvaramo prvi panel na drugom danu ove konferencije, prilično vruća, bitna i rekla bih čak i kontroverzna u domaćoj IT zajednici, a da mi nemamo baš nešto mnogo vremena, nažalost, ja ću se potruditi da ovaj moj poluformalni uvod bude što kraće kako bismo jeli što pre prešli na stvar, pa bih prvo da predstavim moje današnje sagovornike. Tu negde u prozorčiću pored mene se nalazi Nikola Mijailović. Nikola je CEO i co-founder kompanije Joberti koja se bavi zapošljavanjem i razmenom iskustava o radu u IT kompanijama. On je serijski preduzetnik sa više od 8 godina iskustva u HR industriji. Nikola, dobro nam došao. Ćao Tamara, bolje te našao. Dobro, pored Nikole sa nama je tu i Zoran Lazić. To je čovek čije sam lice prvi put u životu videla prošle nedelje, zato što me na LinkedInu profilna fotka jedna vrlo namčarasta mačka i onda sam se uverila da Zoran apsolutno nije namčarast. Zoran je u IT industriji od 2006. godine i on vam je onaj magični spoj programera i HR-a, odnosno rekrutera. Pa je tako 2018. godine otvorio svoju kompaniju Fat Cat Coders koja se bavi product developmentom i tehničkim rekrutacijama. I ja sam negde prosto Zoranu obećala da ću na ovom panelu da naglasim da je on ponosni vlasnik mačke Dunje koja ovog leta puni 13 godina. Zorane, dobro nam došao. Hvala, hvala na predstavljanju. Čuli smo ovaj, da Dunje nije tu danas sa nama, ali ajde uprostit ćemo ovaj put. Na sledeće konferencije. Na sledeće, uživo kad budemo bili. Da, dobro. Red, jeli, bilo bi kulturno sa moje strane da se ja predstavim. Ja sam Tamara, kao što je Marko rekao, i vodim tim sajta Hello World, koji se sada već skoro 7 godina bavi zapošljavanjem IT kadrova i brendiranjem poslodavaca. I mi u okviru sajta imamo i platformu IT Insider, gde bivši i sadašnji zaposleni mogu da komentarišu IT poslodavce. Ja bih negde samo da naglasim publici da ja imam tu, hajde reći ću, privilegiju da moja uloga danas bude dvostruka. Sa jedne strane ću voditi ovaj panel, ništa preformalno da se razumemo, a sa druge strane ću i malo učestvovati u ovoj diskusiji. Čisto da ne pomislite da sam nekulturna i da momcima upadam u reč. Ok, ono što je nas troje danas ovde spojilo jeste ta neka, ja volim da je nazovem, Don Kihotovska borba za transparentnost u domaćoj IT industriji. To je definitivno tema kojom ćemo se danas baviti. Ponovit ću samo Markove reči da pozivam sve ovde u publici da nam dole u četu postavljaju pitanja, a mogu i slobodno da podele neka svoja razmišljanja na ovu temu, pa ćemo se potruditi da pred kraj panela izdvojimo vreme ukoliko budemo u mogućnosti i da odgovorimo na neka od pitanja. Ok, ako govorimo o transparentnosti uopšteno, ja bih rekla da su Joberti i Hello World definitivno dve najveće platforme na domaćem tržištu koje se bave recenziranjem poslodavaca. Na svetskom nivou imamo svima poznati Glassdoor i na ovim servisima, odnosno platformama, korisnici pored tih utisaka o radu i utisaka sa intervjua, odnosno razgovora za posao, imaju mogućnost da unesu i iznose plata, neto iznose plata u kompanijima u kojima radi ili u kojima su radili. I ja ću biti negde vrlo slobodno i reći u moje Nikolino ime da naše platforme jesu zaista važni činioci u podizanju transparentnosti na domaćem tržištu rada. Pa hajde Nikola, krenula bih od tebe, voljela bih da čujem kako bi po tvojom mišljenju trebalo da izgleda onako dobrano postavljena strategija nastupa kompanije na ovakvim platformama i kako misliš da to utiče na njihovo brendiranje, odnosno employer branding. Ok, hvala ti Tamara, se čujemo, ok. Čujemo se, čujemo. Super, pa ja bih samo napravio neki mali uvod, nadovezao bi se na tvoju priču.
generalno koji je neki koncept samih platformi, zašto one postoje i mislim ja bih reći negdje svog ugla kako negdje posmatram situaciju, bez obzira da li je to Jobberti, Hello World, Glassdoor, Kununu, neka druga platforma. Suština je da se fokusiram na IT industriju, na osnovu mnogih istraživanja negdje oko 70-80% kandidata su pasivni kandidati, odnosno passive job seekers, što znači da ne traže aktivno posao, ali su otvoreni za poslovne prilike, ako prosto neko ima neku opciju koja bi mogla da bude interesantna. E sad, iskustva su da takvi kandidati pasivni najčešće ne prate tradicionalne job portale koje se samo time bave u smislu nekog core biznisa, jer prosto ako sam ja kandidat koji sam zadovoljan svojom kompanijom, zašto bih išao na job portale da gledam moga se za posao, to je mislim neka pretpostavka najčešće, ali posećaju platforme kao što su Hello World, Jobberti i tako dalje, iz razloga zato što su im potrebne informacije iz prve ruke kako izgleda rad u toj kompaniji. Znači, ja sam kao senior inženjer sam možda dobio nečiju preporuku ili me headhuntovao neki rekruter na LinkedInu. Meni trebaju zaista informacije kako u toj firmi, jer generalno ljudi više veruju drugim ljudima nego što veruju, ajde kažemo, careers stranicama i web sajtovima, društvenim mrežama samih kompanija i zbog toga dolaze na ove platforme da se informišu. Tako da jako važna stvar je i da pored aktivnih kandidata koji su inače traže posao svuda, na platforme ovog tipa dolaze pasivni kandidati da se informišu o firmi. Moje mišljenje je da kompanije nemaju taj luksuz da ne budu na platformama gde se nalaze njihova ciljna grupa. Znači, ako se tu nalaze seniori ili mediori ili juniori koji traže posao iz IT industrije, pošto pričamo sad o toj temi, mislim da je jako važno da se tu nalaze i kompanije. Sad, na koji način oni mogu da učestvuju i kako to utiče na njihovu employer branding strategiju? Pre svega eksterno, oni treba da se predstave kao pravi poslodavci, odnosno employer of choice za njihovu ciljnu grupu. Mislim da ono što je važno da na autentičan način predstave svoju kompaniju onako kako zaista jeste. Znači, bez nekog uljepšavanja, bez navođenja informacija koje nisu tačne, jer pre ili kasnije će se doći do neke realnosti. Prilika za to je da na platformama mogu da, ako imaju svoje profile, koncept je isti manje više na svim platformama, mogu ispričati priču o projektima, o tehnologijama, o timu, procesu selekcije, načinu zapošljavanja, načinu rada i tako dalje. To su sve informacije koje su kandidatima bitne u samom procesu i prosto na taj način će privući više kandidata i za pozicije će im aplicirati ljudi koji se fituju. Jer neka naša ideja, verujem i drugi platformi, je da je bolje da imate manji broj prijava kandidata kojim odgovaraju ti uslovi rada i sve informacije, nego da se kandidat prijavi tako što je pročitao samo dve rečenice o kompaniji, a kasnije u samom procesu da odustane. Tako da prva stvar je da mogu biti aktivni u smislu da srede svoje profile i da pruže autentične informacije. A druga stvar svakako je vezana za praćenje komentara, odgovaranje na utiske i slično. Na našoj platformi, pretpostavljam na drugima, kompanija kada preuzme profil dobija notifikaciju kada se pojavi novi komentar vezano za tu firmu, tako da je, mislim da je jako važno da na komentare odgovaraju, bez obzira da li su pozitivni ili su negativni. I pre svega neki naš pristup je da treba da budu asertivni, u smislu da ne ulaze u diskusiju sa korisnicima, nego da prosto odgovore onako kako jeste, jer time šalju poruku da im je stalo, da slušaju drugu stranu u smislu kandidata i svako je bolje su prisutni nego da ignorišu. Tako da to bi bio onako par rečenica. Super, da, mislim da si lepo zaokružio ovo. Ja bih samo tu dodala i da negde da se ne postavljaju defanzivno, dakle da osluškuju, da ne žmure i na te kritike, zato što one definitivno mogu da im ukažu i na potencijalne probleme unutar kompanije koje oni možda ne vide. A slažem se sa tobom da je okej da odgovore i na pozitivne recenzije, jer na taj način pokazuju da brinu onome kako ih kandidati percipiraju. Zorane, da li ti možda imaš neki komentar, da li ti pratiš, ajde neću reći naše platforme, ali generalno šta misliš o servisima ovog tipa? Pa, ja ih koristim, znači kao firma koja se bavi zapošljavanjem, isto imam potrebu za takvim servisima. Jako su korisni i jako je bitno to što je Marko rekao, to jest to je Nikola rekao, da za informacije koje stoje, jer ono što je na kompaniji najbitnije jeste da ne dobija 100 prijava, nego jednu koja valja. Jer svaki hiring proces košta. Znači jednostavno držati jedan intervju, pregledati CV, potrebno je vreme za to. Ljudi koji se prijavljaju često ne vide tu drugu stranu, ali je potrebno dosta vremena da se obrade kandidati na pravi način. E sad, problem komentara koji postoje na tim platformama jeste
to je pitanje koliko su oni uvek autentični, koliko su validni i postoje ti problemi subjektivnog komentara. Znači, mene je iznervirao direktor i ja ću da izvređam kompaniju, dokažete vi posle na tržištu da je to validan komentar. I to je jedan od problema koji postoji i mislim da je potrebno ubaciti, sve te platforme treba da imaju dvostranu komunikaciju i da treba postojati neka mogućnost validnosti ili validacije komentara ili korisnika koji ostavljaju komentare na platformu. Znači, ako ne znam, neko se prijavio preko Hello World-a na oglas, on je prošao proces koji Hello World neki način vodio, on ima pravo da ostavi komentar na proces. Malo je problem da je sada random osoba došla od nekud i ostavila komentar na taj proces. Znači, to je s moje strane. Svakako, platforme su jako korisne i potrebno je još unapređivanje istih, ali za neke stvari je potrebno da se i zajednica složi i da želi da radi na njima, da bi te platforme pružile bolje iskustvo za obe strane. Tako, da, slažem se, mislim, verodostojnost ovih komentara je numero uno. I primećemo ovdje, ajde, osvrnula bih se samo kada smo već na ovoj temi, imamo pitanje ovdje u chatu, kaže Mirjana Panin pita, kaže imam pitanje vezano za komentarisanje na ovim platformama. Da li postoje neke kontrole autentičnosti ovih komentara, da li se proverava da li je osoba zaista zaposlena ili je bila zaposlena u kompaniji, da li je ograničen broj komentara koji jedna osoba može da da. Nikola, hoćeš li ti prvi da odgovoriš kako na Jobertiju? Mogu, svakako, znači sada je proces takav da kada korisnik ostavi komentar, on mora biti registrovan sa email adresom i lozinkom. Nakon toga prolazi kod nas proces verifikacije gdje mi proveramo uslove korištenja, u smislu da nema psovanja, nema vređenja, ličnih imena i tako dalje, da ne ulazim previše u detalje. Ako su ti uslovi korištenja ispunjeni, komentar se objavljuje. Mi ne vršimo proveru u ovom trenutku identiteta samog korisnika u smislu koje njegovo ime i prezime, da li zaista radi u firmi ili ne, to je svako negde mana. Ono što je negde neka naša ideja, to je da skoro smo radili neku anketu, pitali smo ljude da li bi bili spremni da validiraju svoj identitet putem LinkedIna, u smislu da kad ostave komentar, da ostavi svoj LinkedIn profil tako da naš back office administrator i naš sistem može da ode na njihov profil, proveri da li zaista rade u toj firmi i ako rade da stavi check, profil korisnika je podređen putem LinkedIna, u smislu da na osnovu LinkedIna radi u toj kompaniji. Mi smo dobili, ja mislim, kroz neku anketu gdje je skoro 1000 ljudi odgovorilo, čini mi se 70-80% ljudi je bilo spremno da validira identitet na taj način, tako da mi planiramo da tu funkcionalnost razvijemo u nekom narednom periodu. To je, da kažem, prvo pitanje, a drugo pitanje je, kod nas u ovom trenutku korisnik za jednu kompaniju može ostaviti samo jedan utisak na 6 mjeseci. Znači, ako ostavite komentar o kompaniji, sljedeći put komentar za istu kompaniju možete tek nakon 6 mjeseci. Uh-huh. Jer mi mislimo da je po našoj proceni 6 mjeseci dovoljan period u brzoj IT industriji da se neke stvari promene, pa da se samim tim i utisak samog zaposlenog promeni. Većinom je i kod zapošljavanja na 6 mjeseci možete ponovo se prijaviti na istu kompaniju. A Nikola, ja imam pitanje, onda ovaj prvi komentar ostaje vidljiv ili se potire tim drugim novim nakon 6 mjeseci? Ostaje vidljiv jedan i drugi. Aha, jedan i drugi, ok. Zato što jedan i drugi daju informaciju o kompaniji u tom trenutku. U tom periodu, slažem se, da. Ajde, ja ću odgovoriti u ime Hello World, da kod nas je vrlo slična, pa malte ne ista priča, s tim što smo mi, s obzirom da postojimo, ajde, malo duže od Jobertija, da smo mi od samom startu, znači pre 6 godina, rekla bih, uveli tu verifikaciju putem LinkedIn naloga o kojoj Nikola sada priča. I čini mi se da smo nedavno vadili statistike da je recimo oko 30% utisaka o radu validirano LinkedIn profilom, što negde stvarno onako pridodaje tu verodostojnost. I osvrnula bih se samo na ono što je Zoran rekao, kao izbacivanje tih frustracija, jer mnogi platforme ovog tipa vide kao mesto za hejtovanje poslodavaca i taj podatak smo izvukli da je više od pola, dakle skoro 60% komentara na našem sajtu su pozitivni, dakle ti korisnici preporučuju svoju kompaniju. I isto Hello World kao i Jobberti proverava da li su ispunjeni svi uslovi korištenja i smernice za pisanje tih recenzija, dakle ne prihvatamo one gde ima psovki, diskriminacije i uvredljivog rečnika prosto. Tako da nije samo hejt u pitanju, nije da nas branim, ali zaista mislim da kandidati u većini slučajeva zaista na konstruktivan način komentarišu svoje poslodavce i negde pomažu ljudima koji su zainteresovani za te kompanije. Tamara, samo da se nadovežem na tvoju informaciju, kod nas je
prosečna ocena na nivou Jobertija za kompaniju između 3,5 i 4 na skali od 1 do 5, što govori da su ipak većinski komentari, mislim, ja nisam izvukao tačnu statistiku, ali verovatno više naginju ka pozitivnim nego što ima negativnih. Dobro, ali tu imate i problem što kompanije sami te ostavljaju komentare. Znači, to je nešto čime smo se susretali dosta i kompanije, znači, bukvalno okupe tim ljudi i odu i ostavljaju pozitivne komentare da bi povećala ocenu. Ono kako mi to rešavamo, taj rizik postoji svako, pošto mi ne vršimo, kao što sam rekao, identifikaciju korisnika da bi znali da li je to ostavio HR ili je ostavio neki drugi zaposleni itd. Mi to rešavamo na taj način da korisnik može da ostavi feedback na komentar da li je relevantan ili nije relevantan. I onda imamo slučajeve kompanija gde se kroz komunikaciju može pretpostaviti da je HR pisao u pozitivnom smeru, mislim, može se pretpostaviti, gde vi imate slučaj da više od 30% ljudi kaže da taj komentar nije relevant. Što je opet negde... Da, izvijem što ste prekinuo. Šta mislite o tome da platforme kao što su Hello World i Jobberti definišu dva tipa komentara? Verifikovane komentare od ljudi koji stoje imenom i prezimenom, tačno sa LinkedIn profila i da se samo takvi komentari validiraju kao prava ocena, a da se komentari koji su anonimni ili nisu potvrđeni ostaje sa strane. Da se na neki način izdvoje ljudi koji su stali imenom i prezimenom iza svog mišljenja i ljudi koji su eto samo napisali mišljenje. Da, meni zvuči vrlo smisleno. Ono što smo mi uradili jeste da smo dodatno istakli ove koji su, na primjer, verifikovani LinkedIn nalogom, tako da su oni uvek, ono, istaknuti su i bojom same recenzije i uvek su pri vrhu. Dakle, nisu hronološki poređane, već su oni uvek prve, pa onda dole ide hronologijom, ali ova vrsta filtracije tih, jeli, verodostojnijih, mi zvuči vrlo smisleno. Ali se slažem sa Nikolom da onako, u većini slučajeva je, mislim, zaista teško utvrditi da li je to zaista ta osoba. Ja ću evo izneti jednu anegdotu da prilikom verifikacije LinkedIn nalogom jedne recenzije koju smo mi primili, da smo mi proverom sasvim slučajno primetili da se radi o direktoru te kompanije. Mislim, naravno da smo ga kontaktirali i rekli da nećemo prihvatiti. Tako da dešavaju se i ti pokušaji za obilaženje sistema, ali kao što Nikola kaže, imamo ljude koji motre na to, tako da trudimo se negde da održimo tu tačnost i verodostojnost podataka koji se nalaze na sajtu. Pošto nam vreme izmiče, bih voljela da pređemo na temu plata, zbog koje mislim da je većina ljudi ovde došla, pošto to je onako najatraktivnija, čini mi se, tema u zajednici trenutno. Pa bih samo da iznesem neke statistike koje smo nedavno vadili na Hello World, a to je da zapravo u ovom sada trenutku svega 2% od ukupnog broja IT oglasa za posao, a nemamo ih malo, imamo ih preko 1400, ima informaciju o plati ili range plati. Pa bih ja voljela samo ovako sad da onako izdeklamujemo koji su to potencijalni razlozi zašto kompanije ne izlaze sa ovim informacijama. Ja sam ovde u svojim nekim puškicama izvukla neke argumente koje su nama poslodavci govorili zašto prosto nisu spremni da izađu sa tom informacijom u javnost. Dakle, tu govorim i prilikom oglašavanja u samom oglasu, ali i prilikom headhuntinga, tog prvog koraka, jel tako, u headhuntingu. Ja ću krenuti, vi slobodno nastavite niz. Prvi argument, vrlo validan, rekla bih, jeste da poslodavac nije u zakonskoj obavezi da iznese ovaj podatak i to zaista jeste tačno. Dakle, poslodavac u oglasu ne mora da kaže kolika je plata, tako je barem u Srbiji, u nekim zemljama nije tako. Zatim misli da gubi pregovaračku moć, ja bih to rekla nadmoć nad kandidatom u tom momentu davanja ponude. Zatim ad hoc određivanje plate novim ljudima u smislu, to je onaj klasičan argument, pa ne vredi svaki junior, medior ili senior isto, ili ako je pitanje hitnost projekta, hitno nam je potreban senior za sutra, pa nema veze, ajde, daćemo mu veću platu kako bismo ga što pre privukli. Konkurencija, također, to je isto jedna od bolnih tačaka kompanija. Da li biste vi možda nešto dodali od argumenta kompanija, zašto ne izlaze sa ovom informacijom? Postavljanje plate, tačno to, neko je nov došao, neko stari nema, stvara problem u kompaniji zbog te informacije. Jer vi imate određene ljude koji ste zaposlili sa određenom platom, a sada ste izneli novu platu i to potencijalno stvara razdor u kompaniji i dovodi toga da će veći broj ljudi da ili da traži nov posao ili da vam traži povišicu. I to je jedan od velikih problema zbog koga kompanije ne izlaze sa cenu. Svaka kompanija, pre nego što ostavi oglas, ona zna koji su budžeti. Znači, ona zna koliko će da plati, koliko je odvojila za tu poziciju, to znači nije nepoznata informacija za njih. Tako da sve to što se svodi posle na pregovaranje ili na taj deo je jednostavno pokušaj kompanije da
ne uruši neki balans koji postoji kod njih, a da opet može sa novim kandidatima pregovara i da proda zadrži neki budžet. Uh-huh. Nikola, da li ti imaš možda? Pored svega što si naveo, nadovezao možda na još dve, tri stvari. Jedna stvar je da se, ajde da kažem, boja konkurencije, odnosno ne žele da otkriva informacije koje bi mogla da vidi konkurencija, što ima smisla na ovom tržištu koje je vrlo, ajde da kažemo, ja bih rekao negativno postavljeno za poslodavce, u smislu da je mnogo veća potražnja za profilima od same ponude. To bih rekao kao jedan razlog. Kao drugi razlog bih možda naveo, to je sa neko malo lično mišljenje, da to niko ne radi. Još uvijek nije postao standard. Mnoge kompanije prate šta rade druge. Ja mislim da kada bi neke veće kompanije na našem tržištu ili kompanije koje su trendseteri u smislu same IT industrije počele da rade oglašavanje na taj način da bi navodili plate, mislim da bi to povuklo industriju da i da ostale kompanije to rade. Ali još uvijek fali neko ko će da u nekoj značajnijoj meri napravi taj iskorak. A ne verujem da bi to promijenilo. Jer imate kompanije koje su stvarno jake i mogu da izađu sa visokim platama, kako se zanima kompanije koje nisu u mogućnosti da isprate taj trend. I vi ako imate kompaniju koja je izašla javno sa, ne znam, velikim platnim razredima, kako će neke druge manje kompanije onda izaći javno? One ne mogu. Automatski gube poziciju na tržištu i gube mogućnost da dođu do ljudi. Uh-huh. Slažem se, ali hajde da okrenemo priču na drugu stranu. Dakle, mi smo sad ovdje govorili o spremnosti kompanija da izađu sa tim podatkom, ali ako govorimo o iskustvu kandidata, tom čuvenom candidate experience, jel tako, razgovarali smo juče o tome, kao okosnici tog employer brenda. Koliko on zapravo zavisi od transparentnosti plate? Zašto ovo pitam? Sa vama, sa momci podelim. Zavisi. Pa evo i sa publikom, da ja sam imala slučaj da sam razgovarala sa senior programerom koji je dobio ponudu za posao, prošao jedan poprilično dug i kompleksan proces selekcije koji je trajao danima i danima, njemu oduzeo vreme, a ima posao, da bi na kraju saznao da je plata koja mu ponuđena, onako, rekla bih, bolno manja od njegove trenutne. I on je prosto čovjek isfrustran, izašao iz te selekcije zato što prosto izgubio je vreme. Šta mislite, kada je pravi trenutak da se izlazi sa informacijom, tačno informacijom o zaradi, bilo da se radi o oglašavanju ili da se radi o headhuntingu? Moje stav da sve informacije, znači što više treba dati na samom početku. Jer mislim da poenta je da se štedi vreme. Nemojmo trošiti vreme na drugima ako nema potrebe. Ne mora da se izađe uvijek sa jasnim platom, je toliko ti nudi. Nego da se makar da se kandidatu da mogućnost da on proveri da li su njegove očekivanja odobrena strane firme. Znači ako ja tražim toliko i toliko, da li mogu da znam da na kraju procesa mogu očekivati takvu ponudu. Čisto da ne bude, pa ti si preko naših budžeta. Pa mi nećemo to ponuditi. Jednostavno da se ne troši vreme ako ne mora. Uh-huh. Dakle, kada HR koji kontaktira kandidata na LinkedInu, na primjer, prilikom tog prvog kontakta ti se stava da treba da se iznese informacija o plati. Jesam te dobro razumela? Da, pazi, ne mora da se iznese informacija o plati, nego da se sa kandidatom pre ulaska u proces potvrdi da li njegovo očekivanje mogu da prođu ili ne. Uh-huh. Jednostavno da se to razume na početku, da bi kandidat znao da li da ulaže vreme ili ne. Pogotovo ako imate te zadatke koje treba da radite, što ide, znači taj proces uzme ponekad 10, 15, 20 sati, nije to samo je, ajde ja se prijavio. Tako da je jako bitno da se sve na početku zna. Lažem se. Nikola, htio si nešto da dodaš? Da, ja bi svako rekao da plata je jedan od bitnijih faktora, ne bih rekao možda najbitnija, ali među prva tri, ajde, da ne kažem koji je možda prvi i drugi, kada neko donosi odluku o zapošljavanju, pored projekata, tima, tehnologije i ostalih stvari, tako da što pre se setuje očekivanje sa obe strane, to bolje. Tako da bi moja preporuka bila da što pre izaći s tom informacijom. Svakako će sam kandidat na jedan i drugi način doći do te informacije. Da li će proveriti na Jobertiju, na Hello World, da neku drugu platformu će pozvati nekog svog kolegu koji radi u industriji, dobit ću tu informaciju. Ja bih se možda sad nadovezao na tu temu, Tamara, ako mogu samo kratko da šerujem screen. Uh-huh. Ne znam da vidite moj screen sada. Samo da vam pokazam. Vidimo sada. Uh-huh. Ono što smo negdje mi napravili sa ciljem da se možda poveća transparentnost, danas smo baš pustili taj feature. Znači, čemu se radi? Vi napravili smo to da sad kandidat ili HR može da dođe na Jobert i kaže neku poziciju koja ga zanima. Ja ću uzeti software inženjer, pretraži
oblik angažovanja, puno radno vreme, znači napravili su mogućnost da u suštini već sad i kandidati HR-ovi mogu videti za, na primjer, junior, medir ili senior poziciju koja je prosječna plata i koji je neki opseg. Jer smo došli do zaključka da korisnicima je korisno da dođu na platformu da vide u konkretnoj kompaniji kolike su možda plate, a im je također korisno da znaju na nivou industrije koji su neki proseci. A ovo su informacije koje smo mi negdje izvukli na osnovu skoro 2000 unosa za blizu 700 kompanija, tako da za neke popularne pozicije na osnovu broja unosa može se reći da su svakako negdje relevantne, tako da moje mišljenje je svakako bolje komunicirati na početku, da li u oglasu za posao ili ako već im nije dozvoljeno u oglasu za posao, onda prilikom prvog kontaktiranja kandidata znači dati neki opseg vezano za to. Super, da, Nikola, dao si mi sjajan šlagvort za sljedeću temu, odnosno pitanje. Mislim da smo sad razjasnili ovaj i svima naznačili da se svi ovdje negdje zalažemo za što veću transparentnost u IT industriji, ali čisto ono da nas publika ne bi pogrešno razumela. Dakle, kada govorimo o transparentnosti, ne mislimo na to, hajde sada da obelodanimo sve naše plate ili sve IT plate. Iskreno, ja ću reći svoje mišljenje, mislim da naše tržište nije još dovoljno zrelo i spremno u ovom trenutku za tako nešto, ali ono što možemo da kažemo da je ultimativni cilj podizanja te transparentnosti jeste zapravo povećanje kvaliteta rada, odnosno demistifikovanje toga šta se tačno podrazumeva i traže od određene pozicije ili senioriteta od jednog kandidata ili zaposlenog. Mi dok smo se pripremali za ovaj panel, Zoran je iznao jednu interesantnu ideju, a tiče se standardizacije pozicija u IT-u i generalno senioriteta na nivou Srbije, pa Zoran, da li bi možda podelio sa publikom svoje viđenje toga i svoju ideju generalno? Može. A u suštini trenutno ono što se dešava je da kompanije nemaju jasan standard pri tome šta je senior, šta je medior, koje tačno senioriteti postoje. Dovodi do toga da je različite platni rangovi, da se različite plate daju i tako dalje. Ljudi sami ne znaju šta je potrebno za određenu zaradu, šta je, koje znanje potrebno i tako dalje. Ono što je naša kompanija planira da radi, što već u toku i aktiviramo određene kompanije. Naravno, pozivam i druge kompanije koje su zainteresovane da se uključuju u to. Želimo da se aktiviramo i da definišemo standardizaciju senioriteta po pozicijama u IT industriji. Šta bi to tačno značilo? To bi značilo da bismo definisali koje su očekivanja od svakog senioriteta za određenu poziciju. Što sa neke ljudske strane, a kasnije i sa tehničke strane, i da napravimo određene dokumente putem kojih kompanije mogu da koriste to isto pri zapošljavanju svojih kadrova. Šta bi ovo značilo? Ovo bi omogućilo prvo, sutradan, slobodu transparentnosti plate. Jer ako imate standardizaciju senioriteta, vi tačno znate u koju grupu spadate i koje su plate za tu grupu. Ne treba da se kompanije ne moraju da vode računa. Smanjuje se problem različitih plata, lakše je pregovarati sa platama, također, a ljudi koji traže poslove znaju šta se očekuje od njih. Također im omogućava da se kvalitet rada poveća, jer će samim tim znati ako im nešto fali, na što treba da obrate pažnju, da bi napredovali tom rangu senioriteta. Moje iskustvo je pokazalo da danas u Srbiji se mnogo ljudi sebi daje termin senior. Više smo izgubili stvarni značaj tog termina senior. Znači, svako ko može samostalno obavlja posao, on se zove danas senior. Druge kompanije, što radimo za ostale kompanije, imaju tih standardizacija. Kompanije su navele, bukvalno imaju po 5 ili 6 nivoa senioriteta za pozicije. Znači, to što se sada zove senior, oni imaju još preko toga još 2-3 pozicije da bi klasifikovali nivoe seniora. A da li misliš, izvini što te prekidam, samo da ti se ubacim pa nastavi slobodno, jer mi je vrlo interesantna tema. Da li misliš da ta standardizacija može da se uradi stvarno na nivou Srbije za sve ili za većinu kompanija? Jer ja čini mi se da imamo problem da ono što je senior u jednoj kompaniji nije senior u drugoj kompaniji, ne zato što je jedna kompanija bahatija, a druga nije, nego zato što prosto drugačija su očekivanja spram biznis zahteva, biznis ciljeva i tako dalje, kulture kompanije. Sve je to tačno, či svaka kompanija može definiše šta su njeno očekivanje za senioritet, ali ako imaju neki zvanični dokument koji daje dodatne informacije, može će ga koristiti. Jer problem je što kompanija nemaju ni one informacije odakle da dobiju te informacije. Šta tačno znači senior? Šta 8 godina, 20 godina iskustva? Da li godine uopšte znače u senioritetu? Znači, postoji toliko nedefinisanih stvari
I jednostavno kompanije gledaju, ok, ovaj čovjek mi obavlja posao, on je samostalan, završava stvari, gura stvari, on je meni senior. Mislim da ovakve stvari stvarno mogu kompanijama da pomognu, da organizuju svoje unutrašnje stvari i također da poboljšaju taj employer branding koji bi svima značio. Slažem se. Ajde, sada ću ja šerovati screen, samo da sam, recite mi kada vidite, potvrdite mi samo. Vidimo, može. Cool. Kada sam razgovarala sa HR-ovima, mislim prvenstveno u našoj kompaniji, ali mislim da je ovo mnogima i poznato, kada se priča o transparentnosti plate, onda se ona posmatra kroz taj jedan široki spektar koji, priznaćete, zapravo ukazuje na to koliko je kompleksna ova tema i koliko i kompanijama nije jednostavan proces izlaska u javnost sa tom informacijom na bilo kom nivou. E sad, ovaj spektar je podelio tu transparentnost na 5 tih nekih faza, pa ću ja samo brzinski da preletim, ne moramo sad ulaziti, nemam baš mnogo ni vremena, a mislim da može nekome biti korisno. Dakle, u toj prvo, zapravo, prvi korak jeste da kompanija odredi u kojoj se tačno fazi nalazi, jel tako, i gde želi da bude u nekom periodu. Prva stavka ovo what, to su najosnovne informacije o zaradi. Kolika je plata, kog dana u mesecu se isplaćuje, to negde minimum informacija koje jedan poslodavac bi trebalo tako da da svom zaposlenom. Ovo sledeće how jeste da se zaposlenima govori kako kompanija koristi te neke podatke sa tržišta, a to može biti, Zorane, ovo o čemu si ti razgovarao, dakle ukoliko bismo imali jedan dokument sa standardizovanim podacima o platama, dakle koje su to tržišne studije koriste, koje kompanije se smatraju uporedivim, jer znamo da kompanija poredi se sa svojom konkurencijom ili nekim kompanijama u tom nekom krugu. I mislim da ova druga faza može biti onako veliki iskorak u pomaganju zaposlenima da poimaju, da kažem, pravičnost tih platnih skala i da razumeju njihovu, da razumeju vrednost svog rada u kompaniji spram rada u nekoj drugoj možda kompaniji. E sad, ono što tu može biti trik jeste da zaposleni može da se pita, ok, da li je moja kompanija dobro, to je ovo što Zoran priča, da li moja kompanija dobro definisala pozicije, da li dobro definisala očekivanja od mog ili koleginog senioriteta, da li su te referentne kompanije zapravo dobre za poređenje itd. itd. I već na ovom drugom koraku je važno da se i HR-ovi i menadžeri dobro obuče za razgovore, jeli, na ove teme i da budu edukovani da odgovore zaposlenima na sva ova pitanja. Treći korak, odnosno treća ova faza where, jeste objašnjenje pojedinačnim zaposlenima gde se nalaze u tim nekim range-ovima, odnosno rasponima plata, i smatram da ovaj korak može biti dobra polazna tačka čak i za neke karijerne iskorake, za priče o razvojnim planovima i tako dalje, gde zaposleno može jasno da se komunicira do kojih granica njegova plata može da ide. I opet tu je takođe važna obučenost menadžera da komunicira na ovu temu. Četvrti korak, odnosno ovo why, jeste objašnjavanje zaposlenima zašto kompanija plaća onako kako plaća, i tu se zapravo pravi ta neka spona, to sam malo pre spominjala, i kompanijska kultura i biznis ciljevi. Dakle, to je ovo što ja kažem, ne može plata da za svaki senioritet da bude ista u svakoj kompaniji, jer u zavisnosti od ciljeva, biznis ciljeva i filozofije same zarade, kompanija izlazi sa tim podacima. I peti korak jeste ta neka radikalna, potpuna, da kažem, transparentnost, gde svako zna kolika je njegova plata i kolika je plata kolega u toj organizaciji. Samo da se odšerujem ja sada. Samo malo, izvinite. Dobro. Nešto mi... Dobro, ajde, nastavit ću pa ću ja dok vi pričate tražiti. Evo ga. E sad, tu imamo primere svetske, a i neke nama bliže. Imamo primer kompanije, hrvatske kompanije Born Fight, pa onda imamo Buffer. Čak je jedna domaća IT kompanija pre XY godina izašla sa vrlo transparentno sa platama svih zaposlenih. Pa me zanima šta mislite o takvim radikalnim iskoracima kompanija sa zaradama? Mogu ja, Tamara? Sve najbolje. Možda Nikola? Ok, mislim da to svako može biti korisno. Baš konkretan primjer koji si navela za Born Fight, odnosno kompaniju iz komšiluka,
oni su negdje naveli da kada su implementiraju taj model, mada taj model je generalno podrazumeva transparentnost komunikacije na nivou cele firme, znači ne samo vezan za plate, plate su jedan segment, ali pored toga je bilo i ovo što je govorio Zoran o standardizaciji pozicije, objašnjavanje šta je junior, medio, senior i slično. Oni su, na primjer, rekli da su te godine, kad su to implementirali, dobili nagradu za drugog najuspešnijeg, to jest najboljeg poslodavca na osnovu portala Moj posao, čini mi se. Yes. I mislim da su negdje rekli da su im prihodi povećani 50% u odnosu na prethod. Sad, naravno, ne mora da znači da je implementacija svega toga bila rezultat, ali neki njihov feedback na to bio pozitivan. Mislim, moje lično mišljenje je da to ima smisla, ali da ima smisla da ako kompanija odradi sve ove korake koje radi Bornfight, znači ako uvede komunikaciju transparentnosti u okviru same organizacije, ako ima standardizaciju procesa i svih tih stvari i tako dalje, to onda ima smisla. Ako je to samo jedan segment koji nije deo core vrednosti kulture same kompanije, onda mislim da verovatno ne bi došlo do uspeha. Zorane, sve najbolje, da li imaš nešto da dodaš? Pošto mu odgovori isti. Pa nema mnogo šta. Mislim da sve kompanije treba da prate taj isti primjer i da treba da se radi na tome da možemo da ispratimo taj isti primjer. Jer kompanije će napredati više. Pa prvo, jedan put je neko mi je rekao, repričajicu, naš IT posao nije tehnički posao, već je people posao. Znači, mi radimo sa ljudima i ljudi su najbitniji faktor za uspjeh svakog preduzeća u IT industriji. I jednostavno stvari koje dovode do toga da se standardizuju stvari, da se transparentno radi, jednostavno omogućaju veću sreću kod zaposlenih i kod kompanije. Tako da ti primjeri su nešto što sve kompanije trebaju da radi i da postave. E sad, postaviti standardizaciju takvog tipa u vašoj kompaniji je skupo. Znači to nije samo ja sam napisao spisak, ja sad da ga koristim. Treba da se obuče ljudi, treba da se tačno definišu ti sistemi, kako se nešto pregleda, kako se nešto ocenjuje i tako dalje, to sve košta. A kompanije imaju onaj klasičan problem, sve je skupo, hajde da uštedimo, hajde da požurimo, hajde ovako, hajde onako. I to dovodi do toga da se stvari rade offline i da jednostavno niko i ne ulaže u te stvari. Pošto se polako približavamo kraju panela, ja verujem da bismo mi mogli ovako do sutra da pričamo i prilikom pripreme za panel smo se baš raspričali, tu smo negdje i dobili ovih gratis 10 minuta, pa bih samo da pređemo makar nekoliko ovih pitanja publike i tu negdje i da zatvorimo ovaj panel. Vidim da imamo pitanje sa Facebooka, kaže koliko same kompanije izbjegavaju transparentnost industrije, ne mislim na plate, nego utiču ili pokušavaju da utiču na skrivanje validnih komentara koji im ne idu u korist. Nikola, mislim da smo tu ti ja adresa za odgovor na ovo pitanje, pa eto tebi dajem reč. Kako to je, mislim, ono klasično retoričko pitanje. Da li portali poput Jobberta i Hello Worlda imaju neku vrstu pritiska od strane kompanija koje nisu zadovoljne onim što je napisano o njima i kako vi se nosite sa tim? Ja svakako mogu reći da ti pritisci postoje, ali ne u nekoj meri kako smo možda mi, da budem iskreno, očekivali kada smo pokretali samu platformu pre nešto manje od 2 godine. Najčešće se odnose na to da nas kontaktira ili predstavnik kompanije, da li je to neko na executive nivou ili HR, ili da traži, imali smo slučaje da neko traži informaciju o korisniku koji je ostavio komentar, što naravno nikada ne radimo i nije dozvoljeno iz milion jednog razloga. GDPR. Tako, to je jedna stvar, ili traže možda uklanjanje komentara, ili traže možda izmenu komentara u smislu da ako komentar ostane da se neke stvari promene. Suštinski, tako da pritisci su postojali, neki su bili više prijatni, neki manje, ali ajde da ne ulazim previše za ovaj panel, ali mogu da kažem da nismo imali neke veće probleme. Većina stvari se rešava na taj način da odradi se neki kraći sastanak sa klijentom, objasni se koncept platforme, zbog čega je to značajno i najčešće kompanije onda odgovore na same komentari, tu se negde priča završi, jer naš glavni argument je da platforma ima smisla dok god postoje balansirano i pozitivni i negativni, jer ako bi postali samo pozitivni komentari, hipotetički, onda bi naše platforme bile PR platforme koje bi bile super za kompanije, ali nijedan korisnik ne bi pratio. Tako da bi se onda izgubio smisao celog koncepta.
Slažem se, tako je. Ovaj, mi na Hello Worldu također, mislim, dešavaju se pritisci, isto smo mislili da će ih biti mnogo više i češće, moram da priznam, su onako neprijatni. Ovaj, čak smo imali ono i pretnje tužbama i tako dalje, ali mislim da je negde za održavanje integriteta ovog servisa, kao što Nikola rekao, zaista važno da ostavimo dosledni ono, našoj misiji, a to je zapravo i ova naša današnja tema, da, da održavamo i podižemo tu transparentnost u industriji i da je vrlo legitimno da postoji negativni komentari dokle god su oni konstruktivni, tako da do sada, evo koliko postojimo, skoro 7 godina, ni jedna recenzija, niti profil kompanije nije uklonjena zahtev kompanije, tako da ovaj, mislim da to negde održava i taj integritet kome svakako težimo. Da vidim, sad vidim da ste obojica tu odgovarali već na neka pitanja, da li mislite da je plata primarna stvar kod zapošljavanja u IT industriji, koliko može na odluku da utiče opis tih čuvenih benefit atmosfere, izazovnih projekata i tako dalje. Dosta zavisi od senioriteta. Juniorima je najbitniji tech stack i projekat, seniorima work-life balance. To definitivno jeste. Pošto 10:41, ja bih ovde negde zaokružila i vrlo transparentno ću ti iskomunicirati, Mudriniću, da si nam dao jako malo vremena za ovako važnu i veliku temu, ovaj, ali se nadam da ćemo nastaviti, i to se nadam uživo, ovaj, u nekom trenutku da pričamo o ovome. Želim samo da naglasim da smo i Zoran i Nikola i ja vrlo na raspolaganju i na LinkedInu i putem maila i naših sajtova, ovaj, tako da ukoliko budete imali bilo kakvih pitanja dodatnih na ovu temu, stojimo vam na raspolaganju i hvala vam što ste bili sa nama. Hvala i vama. Hvala vama svima i lep vikend. Takođe. Hvala Tamara, hvala Zorane, hvala Nikola. Ništa, da, bacila si mi ozbiljnu žišku da moramo da organizujemo Employer Branding sada i u offline varijanti, tako da nadam se, evo, ako nam još malo se poboljšuju ovi epidemiološki uslovi, da ćemo tu stvar moći, ako ništa, makar jedan meetup sa nekim alkoholom, pošto vidim da su ovde već onako teške teme ovaj, u pitanju, pa do kraja godine nadam se da ćemo eto, moći da se ovaj, okupimo. Tamara, hvala ti još jednom što si bila naša gošća. Slobodno, evo, možeš da nam se pridružiš dalje ovaj, u programu, a mi nastavljamo. Samo da ja vidim, nije tajna da u današnje vreme IT kompanije negde najviše traže iskusne seniore koji, pored, da kažem, konkurentne plate i dobrih projekata, o čemu smo naravno evo, govorili u ovom prethodnom delu, pokušavaju dakle, da privuku i različitim benefitima i povlasticama, ali negde i kulturom same kompanije, zbog čega su, da kažem, i nastale prvobitno aktivnosti koje se vezuju za brendiranje poslodavca. O tome šta zaista seniori žele, kako doživljavaju regrutere i HR koji ih kontaktira i koji zapravo i vodi, da kažem, tu neku komunikaciju u početku sa njima, čućemo iz prve ruke od Danke Ivanović, Technical Operations Team Lead u kompaniji Seven Bridges i Uroša Ćertića, principal developera u kompaniji Learn Upon. Još jednom podsjetnik za sve učesnike koji nas prate putem Zooma. Možete nam dakle pisati putem Q&A opcije, putem chata. Takođe, ukoliko nas pratite putem Facebook live-a, pišite vaša pitanja i komentare u samim Facebook komentarima, a mi ćemo ih dalje onda proslediti našim, da kažem, panelistima, to jest učesnicima. Inače, ovaj razgovor vodi moj kolega Marko Tadić. Mare, prepuštam ti reč, dobrodošao. Hvala ti, Marko. Ja ću se predstaviti još jednom sve koje me ne znate. Ja sam Marko Tadić i vodim Business Development u Netokraciji Srbiji. A kao što je Marko rekao, danas sa Urošem i Dankom pričamo o tome šta senior programeri žele. Kad većinom na ovakvim predavanjima možete slušati njihove kolege iz HR-a, marketinga i komunikacija, koji pripovedaju kako su svako su njihove firme najbolje i kako su svi imaju super uslove, lazy bagove, bazene i slične stvari. A danas smo želeli da baš popričamo sa ljudima, sa senior kadrom u IT industriji, da njih pitamo šta je u stvari najbitnije danas za njih, za njihov posao i takođe kako oni gledaju na taj employer branding i na sam imidž kompanije. Danka, Uroše, pre svega hvala vam još jednom što ste se pridružili danas. Pa hajde da krenemo od početka. Danka, možemo krenuti sa tobom. Da li postoji pitanje, odgovor na to čuveno pitanje, šta je senior programerima bitno? Da li je to stvarno plata ili je tržište toliko napredovalo da su bitni neki taj work-life balance, da li su bitni projekat, tim ili slično? Ako gledaš svoj karijerni razvoj, šta je tebi bilo bitno tokom 7-8 godina, koliko će tu, možda i više ako nisam pogrešio? Dobro, pre svega zdravo svima i hvala na pozivu.
U početku naravno da je negde bitna plata i da nemamo previše izbora kada smo juniori i kad tek počinjemo našu karijeru, onda ne možemo baš ni da biramo neke previše izazovne projekte i da postavljamo uslove. Ali već seniori, s obzirom na to kako je IT tržište danas i s obzirom na to da sve više i više kompanija dolazi i otvara nove radne pozicije i da se postojeće kompanije šire, prosto potraga za seniorima je aktuelna i prema tome oni mogu prilično da biraju svoje uslove, jel? Tako da negde se ta konkurentna plata i svi ovi benefiti koji si ti pomenuo, to se već negde podrazumeva. Dakle, i bonusi, ne znam, neke, kako se zove, što sam sad htjela da kažem, naprimjer, rekreacije, privatno zdravstveno osiguranje i tako dalje. To su već neki podrazumevani benefiti, a pored toga, naprimjer, korona nam je pokazala da je rad od kuće moguć i da je čak to vjerojatno jedna od poželjnih stvari koje će dalje seniori tražiti, zato što nam omogućava da radimo sa bilo koje lokacije. Utiče opet na ovo što si rekao, work-life balance, dakle omogućava nam neku fleksibilnost kao i klizno radno vreme. Opet to su sad neke sve propratne stvari koje se već podrazumijevaju. Ipak bi izdvojila da je seniorima najvažnije u kakvom timu rade, da li je dobra atmosfera u timu, da li postoji dobra komunikacija, poverenje među članovima tima, također i između tima i menadžmenta, i kakvi su projekti, da li su projekti izazovni i u smislu same ideje projekta, a i u smislu tehnologija koje se koriste, platforma i programskih jezika. Dakle, neki seniori žele da se upuste u totalno nove tehnologije, dok neko želi, ukoliko traži novi posao, da radi sa svim onim poznatim tehnologijama koje je već koristio. Sad to sve opet zavisi, jeli, od čoveka. Također bi tu izdvojila i mogućnost napredovanja. Bitno je da firma zna da prepozna kada se neko trudi, da prepozna njegov rad i da to nagradi na neki način, jer to direktno, naravno, utiče na našu motivaciju i produktivnost. Da, mislim da je dosta bitno, kao što si rekla, verovatno, da imaš dobar tim, jer kad radimo od kuće, ne možeš da radiš ono, da budeš tu sa ljudima, pa verovatno poverenje je dosta bitnije. Također, Uroše, isto pitanje za tebe, kako bi ti izdvojio neke, a gledaš svog ličnog ugla, ono što je bitno za tvoj profesionalni napredak i ostanak u LearnUponu? Meni je u startu, da kažem, najbitniji bio zapravo razvoj. I kada sam prešao u LearnUpon, tu je bilo bukvalno da li imate osobu sa kojom možete da sarađujete, kako se zapravo radi u toj firmi, šta možete sve da naučite. To je, da kažem, tako je bilo ono u startu. A novac, da kažem, bio je tada isto jedan presudan moment. A sada kada govorimo više ovako o seniorima, ja kažem, novac je i dalje bitan faktor, s tim što granica ta neka za koju bi ljudi prešli u drugu firmu, ja mislim da se pomera najviše u zavisnosti od ostalih faktora. Same ove beneficije što, da kažem, firme često nude, po meni nemaju neki značajan uticaj, onako, možda nekada privuku nekoga ono da im zapadne za oko, ali definitivno mislim da nije to baš ključni moment da će neko prelomiti gde će otići u koju drugu firmu. Pogotovo iz nekog ovako ličnog iskustva, mislim da generalno ti benefiti budu onako interesantni prvi moment, onako prvih meseci, a onda skapirate, to više postaje neka standardna stvar na koju se naviknete i nije vam to ništa više toliko privlačno. Mislim da ovdje sada ključno pitanje koje treba se zapravo postaviti kada razmišljamo o tome šta seniori, da kažem, kako privući seniori, više pitati zašto žele da napuste trenutnu firmu. Jer da budemo realni, u većini slučajeva je zapravo sreća da vam se neki senior odazove na
oglas i proces intervjuisanja i tu je zapravo više pitanje zašto on hoće da napusti tu prethodnu firmu. I to bude, mislim da je to, Danka je već to pomenula, ali u većini slučajeva to su ili neke nesuglasice sa managementom, ili loš tim, ili osoba ne radi šta hoće i više se tako da kažem, to je samo po sebi odgovor u principu na čemu možda treba da se obratiti pažnja prilikom traženja seniora. Jedno što često da vas pitam, da li se vaši, pošto došla korona i radimo od kuće i pominjali smo da je rad od kuće kao benefit, koliko je sigurnost rada sada u jednom jakom sistemu, jednoj kompaniji bitna? Znači, mislim da ima, da li ste primijetili možda među vašim kolegama ili slično da su lakše napustali kompanije jer su smatrali da nije dobro okruženje ili su pak ostajali u firmama koje su ono stabilnije, da ne kažem imaju jače projekte, da li da stabilnost ostatka u firmi sada bitnija? Ko treba da počne prvi? možeš Uroš da nastaviš ti, pa će Danke da rada. Ja bih se tu možda još vratio malo i pre korone, gde se zapravo to video, taj uticaj, još kod onom periodu kada je zapravo uveden onaj test samostalnosti koga vjerojatno svi se sećaju. Tada se dosta osjetilo zapravo koliko su, da kažem, tada su programeri videli da je jako bitno zapravo da imate neku sigurnu firmu, koliko se sećam, jako firma jednostavno nije uspela da prebrodi to. Ja se sećam da je u tom trenutku u našoj firmi radili smo zapošljavanje, to je samo bio nenormalan priliv kadrova, jer su dosta firme propale. Da kažem, jednostavno nisu mogli da izdrže to. I mislim da je to sada ovo jeste bitno, a nastavio se taj trend, verovatno i u koroni, da kažem da jednostavno ljudi gledaju firme na koje mogu da se oslone i gde mogu da, jednostavno da se, da kažem, onako da napreduju i dalje i da osjećaju tu sigurnost u smislu da neće već sutra da propadnu. Aj, da budemo realni, to je koji u svakom poslu, nije samo u IT-u. Jednostavno ljudi imaju svoje obaveze, imaju svoje zaduženja i jednostavno žele tu sigurnost da imaju u poslu. Danka? Pa ovako, sa jedne strane da, slažem se sa Urošem, definitivno je bitna ta sigurnost, a sa druge strane imamo programere, seniore koji žele da se otisnu nešto novo, da se okušaju u nekom startupu koji može biti potpuno nesigurna i nestabilna priča, ali im donosi neku satisfakciju zato što mogu da realizuju svoje ideje koje sigurno ne mogu da realizuju u jednoj velikoj korporaciji, gde se često možemo osjećati kao jedan mali šrafić samo. Mislim, sve ima svoje prednosti i mane, jel? Ovde imamo tu stabilnost definitivno, a ovde imamo izazove i nesigurnost. Sve zavisi vjerojatno u kojoj smo fazi života i šta želimo od karijere i od života. Da, moram da se tu složim sa vama. Imamo jedno pitanje od Marijane Panin koja je pitala, ako pričamo baš o radu od kuće, jer to je pitanje da li će Sara u stvari senior programeri ili senior kadar želeti da se vrati da radi od kuće. Neki plusevi i minusi, da li je pandemija promenila pristup IT kompanije u smislu razmišljanja o nuđenju opcije zaposlenima kad se stanje vrati u normalu? Danka, ti si već rekla da je to bio plus. Šta vi mislite iz vašeg ugla, šta su neki plusevi i minusi i kako uopšte smatrate da ćemo se vratiti u nekom periodu? Pa, jeste plus. Plus je zapravo opcija da imamo tu mogućnost da radimo od kuće ukoliko želimo. Dakle, dobro je da možemo da biramo da li želimo da radimo iz kancelarije ili od kuće. Naravno, nekome će odgovarati da radi od kuće, nekome će odgovarati da radi iz kancelarije, razlozi su različiti, neko voli energiju drugih ljudi, voli da radi u timu, nekom je potreban fokus i lakše mu da radi od kuće i tako dalje. Svakako u budućnosti mislim da ćemo imati neku hibridnu situaciju, da će kancelarije definitivno da smanje svoje kapacitete i da će ostaviti tako neki polovičan pristup, tako da ljudi mogu da dolaze po potrebi, a mogu i da ostaju kod kuće ukoliko ne žele. Verovatno će na taj način malo smanjiti svoje troškove, a i svima omogućiti da biraju šta žele. Uroše? Pa, dosta slažem se sa Dankom što se ovoga tiče. Mislim da
to će definitivno se desiti. Ja mislim da firme već, uveliko dosta firme, mislim da se već pominje ta priča o hibridnom modelu, o potpunom radu od kuće. A mislim, ako gledamo to sa strane kompanije, to je, mislim da je to bilo pre izazov kako iskontrolisati sve, ali evo kad je, ne kažem, u ovakvom stanju da jednostavno moralo da se pređe na to, u principu uvidelo se da to može da funkcioniše sasvim dobro i čak što više u korist kompanije, ako gledamo realno, to je, su smanjeni troškovi. Sad, što se tiče ovako, da kažem, samih ono ljudi ko, ja pričam više ovako iz mog iskustva, ja, na primjer, sam osoba koja je definitivno prija donekle rad od kuće, znači isto onako kao delimično da mogu, ali mi kancelarijski rad iz kancelarije mnogo znači. A komunikacija, pošto je to ono, jedan veliki deo mog posla, je generalno mnogo teža ovako, preko u radu od kuće, svaki dan Zoom pozivi i nešto što možete u kancelariji završiti za 2-3 minuta, na kraju kod vas se to oduži na 10-15 minuta. Tako da ima sve to plusove i minuse, možete ono, nekad da kažem budete bližu, onako blizu svojih ljudi, porodice, ali zato kažem ima negde u nekim trenucima kad jednostavno i posao pati zbog tog rada od kuće. Da, ja se slažem sa tobom. Mi smo opet manji tim, pa smo već godinu dana nekom hibridnom modelu, malo kuća, malo kancelarija. Meni je taj neki 3-2, da kažem, 3-4 dana sedmično idem u kancelariju, jedan dan radim od kuće, na primjer, pogotovo kad je kiša i evo kao prethodnih 8 dana kao ne želim da ustanem iz kreveta, kamoli da idem do posla. Ali hajde, mislim da taj jeste hibridni model dosta bitan. Imamo još jedno pitanje. Da li su kompanije i koliko ste smatrali da je bitno ovo doba korone, da li dobili neke dodatne benefite i povlastice? Ja znam čak situacije gdje kompanije su ono loše reagovale, pa su radnici sami morali da donose ono laptopove, kompjutere i sve ostalo s posla da naprave taj setup. Koliko je bilo bitno, zašto, kako su kompanije reagovale u doba korone? Pa bitno je negde da su pokazali brigu, da su nas pitali kako smo, da li sve ok, da li smo zdravi. Čak s jedne strane negde kompanija treba da postavi, naravno imamo zakon koji nam govori da li sme da se ide, da li ne sme, koliko ljudi sme da budu u prostoriji itd. Ali bitno je da kompanija pokaže na neki način da je stalo do zaposlenih i da pokuša da spreči u vreme epidemije, jel, neko zaražavanje i okupljanje zaposlenih i tako dalje. Mislim da apeluje na zaposlene da to ne rade, koliko god je teško u tim situacijama. A sa druge strane, što se tiče benefita, pa i u vreme pandemije i ovako, generalno čini mi se da se kompanije sad utrkuju da smisle nešto novo, što neka druga kompanija nije smislila, pa da to ponude zaposlenima. Prosto, velika je konkurencija, pa se svi trude. Da, evo, publika se uključuje u chat i već imamo par komentara baš novo. Nikola je rekao, Džobrit, da postoje domaće IT kompanije koje su pružale psihološku podršku zaposlenima, psiholozi, HR i slično, a Jelena su bacila da su, Jelena Rajek i ja mislim Workplus, ako nisam omašio, je da su kupili stolove i stolice ljudima da mogu da naprave kućne kancelarije i ostale stvari. Aha, samo da se ja ubacim tu. Da. Tu je jako bitno zapravo da kompanije shvate da je rad od kuće poprilično može da utiče na zdravlje, pogotovo za ljude koji nisu navikli na takav način rada. Kako je, što kaže, na psihološku, tako i na fizičku aktivnost. Imaju ljudi koji često nemaju taj osjećaj kada zapravo da naprave pauzu, kada treba da završe sa poslom i onda bukvalno desi se da provedu po 10-12 sati, iako možda to ne zahteva kompanija od njih. Tako da je jako je bitno da kompanija to prepozna, a što je Nikola pomenuo, da, zapravo i kod nas su isto uveli, da kažem, više načina oko psihološke pomoći, kako od psihologa, tako od jednostavno i razni neki sesije u vezi toga kako se treba, da kažem, ponašati u prilikom rada od kuće, da ne ugrozite vaše zdravlje. Tako da to je ono koji je jedan jako bitan faktor. Meni je drago što čujem, ja sad da kažem, ne mogu da govorim trenutno u ime svih kompanija koje, ali drago mi je da ako čujem da ljudi da zapravo i drugi kompanije isto brinu tako
zaposlenim. E, sad prelazimo na ovu poslasticu. Koliko je vama, kao programerima, bitan, kažem, taj imidž kompanije u kojoj se zapošljate? Koliko je uopšte bitan taj employer branding i da li primećujete ono, i čak i kako svoje prenčite employer branding na mrežama ili kroz vaše kompanije ili neke druge kompanije? I još jedno pitanje koje ćemo se nadovežati na to, gde vi kao danas senior programeri, kadar koji je, ono, kažem, nedostajeći industriji, tražite informacije o kompaniji? Da li je to i dalje taj referral, da li googlujemo kao sve? Koliko su vama bitne teve platforme za recenziju poslodavaca danas? Uroše, možemo da nastavimo sa tobom. Ok, pa što se tiče samog imidža firme, mislim da je jako bitan, ako ne, često i presudan zapravo u zapošljavanju, pogotovo kod seniora. Mislim se da pitate koga god, ljudi bi dalje verovatno ono hteli da rade u Googlu, Facebooku, Amazonu, zašto? Pa imidž jednostavno imaju dobro. Tako da, e sad, ako bi gledali kod nas ovako, da kažem, lokalnu IT zajednicu, regionalnu, tu sada imidž možda se više ispoljava kroz ono što smo pričali, word of mouth, u smislu da većina seniora ili imaju jako puno kontakta, kako iz prethodnih firma, ta summita pa konferencija, tako da, zato kažem, jako je bitno da taj imidž ostane nivou, jer zapravo najbolje, verovatno najveći broj ljudi možete dovesti tako što će neko preporučiti neko. Tako, na primjer, ja kažem, iz našeg iskustva, ja mislim da smo mi zapravo za ovo, ako samo da napomenem, mi smo kao u roku od godinu dana imali duplo više zaposlenih, i to je najveći možda razlog bio zapravo zbog tih preporuka, zato što su ljudi generalno preporučivali druge da dođu u firmu. Isto možda jedan ovako bitan faktor jesu publicitet u smislu konferencije, ovakvi događaji, tekstovi. Mi, na primjer, smo pre, ja mislim koliko je pre imao, oko 2,5 godine zapravo, kada je naš CTO Des Anderson je imao izlaganje na jednoj konferenciji, i dan danas, u principu, ljudi kada dođu na razgovor, kažu jako mu se svidjelo to njegovo izlaganje, mišljenje je delio, tako da to je sve utiče na to ko zapravo dolazi u firmu. E sad, što se tiče platformi koje ste pomenuli, ovo i što su kolege malo čas pominjali, ja mislim da su one služe trenutno kao jedna konačna verifikacija, onako da kažem, da ljudi na kraju, bukvalno kada već ono vide oglas, izgleda im privlačno, ili su čuli, ajde da ja bacim pogled na ono, Jobrity, ajde bacim pogled na Hello World, da vidim šta su napisali ljudi. Ovo sad, mi smo to, kažem, izneli su i malo času izneli te probleme s kojima se isto ja slažem, u smislu, nekada, kažem, u nekim slučajima to zapravo jeste dobro, da kažem, i mogu se dobre informacije, ali mora se po meni pristupiti sa oprezom čitanjem tih informacija, jer ne znate ko je zapravo napisao sve to. Ovo, tako da, da, znači, to je nekom više. Da, Danka, pre nego što nastavim, pitamo i tebe ovo isto pitanje. Znači, taj referral program je dosta bitan. Mi smo pričali smo, kad smo se pripremali, istraživanje koje je Startit radio 2019. kako se zapošljavaju u senior programeri, najveći broj senior programera su upravo ovako zaposli preko preporuke. Mislim da je nekako končano, ako znaš da je dobra firma, želiš da radiš sa ekipom koju znaš tu. Danke, da li bi se ti složila sa ovom konstatacijom, još dodala i kako je, i šta ti misliš generalno o tome? Koliko je imidž kompanije bitan, i tvoje neko mišljenje o sajtima za recenzije zaposlenih i slično? Ovako, što se tiče tih sajtova za recenziju zaposlenih, da se nadovežemo odmah na Uroša, s obzirom da je o tome sad pričao, slažem se i mislim da stvarno nisu objektivne informacije tamo. Iz više razloga, jedan od razloga je to što eto, poslodavci vrše negde pritisak, nekad im se ne dopadaju informacije koje tamo stoje, a sa druge strane možda imamo i neke bivše zaposlene iz te firme koji nisu bili zadovoljni, postavljaju namerno negativne komentare. Prosto, ako su i previše pozitivni, ne znate da li neko to jel namestio, ako su i previše negativni, ne znate jel neko ljud, pa je to zato tako pisao. Eto, ja smatram da ti komentari nisu baš objektivni i nekako se ne oslanjam na to, više se oslanjam na
na neke, na neka moja poznanstva i konkretne preporuke. Dakle, najbolje je ako znate nekog iz firme gde želite da radite i da s njim konkretno porazgovarate o uslovima, o svemu. S druge strane, imamo i LinkedIn gde ćete sigurno među svojim kontaktima pronaći neko ko radi u toj firmi, s obzirom da danas svi menjaju prilično često firme i da je to postalo tržište dinamično. Prosto ni ne pratite gde koji kontakt radi i onda se možete iznenaditi koliko vas neka kompanija interesuje. Verujem da ćete lako doći do nekog direktnog kontakta. Opet što se tiče imidža i reputacije kompanije, Uroš je to lepo pokrio. Naravno, kad smo već seniori i možemo da postavljamo uslove, da ćemo onda izabrati neku kompaniju koja je već renomirana, jer svakako nam je to sutra i lepa referenca u CV-u i lepa tačka u karijeri i znači će nam za neke dalje korake. A i opet da kažem ono što sam već pomenula, nasuprot tome neko će da ostavi sa strane i ako ima priliku da radi u vrlo renomiranoj kompaniji i da kao dobar senior ode u potpuno nepoznato i krene sa nekim startupom. Tako da, brand je bitan, ukoliko to volimo i želimo da budemo deo neke korporacije, ali možemo da se i odiznemo u nešto potpuno nepoznato kao što je startup. Jedno pitanje pre nego što pođemo na naše zadnje pitanje, jer smo tu, nažalost, pri kraju. Da li su seniorima važni visine referral bonusa kao benefite? Da li znate nekom važno koliko je taj referral bonus za dolaženje bitan kao benefit za dovođenje novih kolega? Danka? Pa ja smatram samo da je to jedan od podsticaja kako da se prosto svi zaposleni uključe u dovođenje nekog kvalitetnog kadra, odnosno uvek je bolje preporučiti nekoga i zaposliti nekoga za koga smatramo da je okej, da bi bio fit, ali da li sama veličina tog bonusa važna? Meni iskreno ne, nisam razmišljala uopšte o tim bonusima, ali eto, ne znam za druge. Verovatno znači. Uroše, za tebe ćemo jedno drugo pitanje koje smo spremali. Po industriji ima važi pravilo da negdje među 3 do 5 godina zaposleni do veće druge firme dođe do nekog zasićenja. I vlačemo se na ono pitanje s početka, kako zadržati, kako da kadar ostane tu? Koliko je bitno, znaš, da ako želiš da napreduješ vertikalno, ne horizontalno, ako želiš da se fokusiraš na tehničke stvari, da li su to bitne, da li je to bitno ljudima, znaš, da li možda ne žele svi da budu menadžeri, to može bude nametnuto. Možda želiš da se razvijaš tehnički još, a ne da svaki dan moraš da dodatno i hendlaš ljude uz to. Pa da, mislim sad što kažeš, vraćamo se na ono prvo ključno pitanje, zašto ljudi zapravo napuštaju firmu. Pa mislim da si tu već dosta sad i ovako sam on pomenuo u principu, mislim da se pravi problem da možda ne komuniciraju ljudi dovoljno sa samim seniorima u smislu da ih jednostavno pitaju šta žele da rade, koje imate prilike da jednostavno ljudi možda ne žele da napreduju, možda im odgovara ovako situacija, možda žele da rade na nečemu drugom, možda žele da se prebace na totalno drugačiju branšu. I nekada jednostavno vaša kompanija neće moći da ispuni te uslove, da kažemo, jednostavno tu se završava, ali često može da se izađe u susret i jednostavno se napravi neki plan kako raditi zajedno, kako dostići te cilje. Evo, ja kažem iz mog primera, ja sam neko ko je, na primer, krenuo putem menadžera, bio sam na menadžer poziciji i jednostavno sam shvatio da u nekom trenutku meni to nije prijalo, u smislu nisam video sebe u budućnosti nekog na toj poziciji. I vratio sam se ovako u development kao tech lead, faktički da malo više vodim računa o projektima i samom kodiranju. Tako da, to je i dalje po meni se vodi, ono, bitno je taj odnos sa managementom, bitno je jako da shvatite šta ljudi zapravo žele da rade, a da probate nekako da napravite planove kako da, ono, da se usaglasite sa njima. I
principu ono da kažem i dalje važi ono happy developer is efficient developer. Danka, da li bi se ti složila, šta je po tebi najbitnije kako zadržati jednog programera? Da li je to on, neki tvoj zaključak za kraj? Pa definitivno da, bitan je taj individualni pristup, da bitno je prosto vidjeti šta koje osobi odgovara, kao što je već Uroš rekao, neko želi da ide putem menadžera, neko želi da ostane u toj roli u kojoj jel da samo napreduje, dok bi nekom prijelo jel da promeni tim, da promeni potpuno projekat na kom radi. I sa druge strane, opet kažem, s obzirom da su seniori, da nose sa sobom, da njihov posao nosi sa sobom veću odgovornost i stres, veoma je važno u kakvom timu radimo, koliko se dobro slažemo sa članovima tima, jer ćemo na taj način biti produktivniji i rešiti lakše probleme. Evo, imamo još jedno pitanje. Jelena Rajak pita koliko su seniorima važne stock options? Mislim, to nismo imali. Da li je general, da li ste razmišljali o tome? Da li, na primjer, ako bi želeli da ostanete ili da idete u neku drugu firmu ili vaše kolege, koliko je bilo bitno kao dobit ćeš akcije firme da pređeš u našu kompaniju? Da li je to individualno i zavisi možda od trenutka u kojem smo mi trenutno u životu? Pa naravno, individualno je, zavisi naravno i kad će kompanija izaći na tržište, kako se biti kaže. Kada će te akcije porasti, da li to vredi čekati, apsolutno je stvar računice koliko to vredi, baš je individualno. Ovako, upravo je Danka što kaže, to ne može svakome da bude za svakoga isto, ali ovako, na primjer, sećam se da ono, u trenutku kada sam se zapošljavao, nekad nisam razmišljao o tome, dok na primjer sada bi malo više cenio te stock options. I mislim da seniori generalno kad uvide malo tu vrednost, da onda će malo više cene. Tako da ljudi možda koji su već imali dodira sa tim, zapravo će mnogo više ceniti nego neko ko zapravo nikad to do sada onako nije uvideo zapravo njihovu vrednost. Uroš i Danka, hvala vam puno na diskusiji. Izgleda da je nam je trebalo više vremena, tako da ćemo naredni put morati ipak da stavimo malo duže da ovo traje. Program nastavlja naš kolega Marko, a vama još jednom hvala i hvala što ste nas slušali. Hvala tebi. Zdravo. Dođe, hvala. Ćao. Ćao, hvala Danka, hvala Uroše, hvala vam kolegi Marku. Mi nastavljamo dalje. Naša poslednja gošća je Dunja Funduk, brand manager u gaming kompaniji Playdix RS. Dunja je inače bila naša gošća na Metokracijnoj employer branding konferenciji u Zagrebu, te smo je zamolili da je u domaćoj publici predstavi studiju slučaja o tome kako je ova gaming kompanija osmislila i sprovela, dakle realizovala uspešnu employer branding kampanju u saradnji sa influencerima. Dunja nam je zapravo ovom prilikom pripremila video koji ću ja upravo da pustim, tako da samo mi dajte jedan minut, ako nije problem. Nakon Dunjinog, u principu sve vreme možemo da kažem da se dopisujemo putem četa, pošto je duže predavanje koje je snimljeno u pitanju, a nakon što se završi video, Dunja će ostati sa nama još par minuta kako bi odgovorila na vaše pitanje. Dakle, još jednom, pišite nam putem Q&A opcije, pišite nam u četu ili putem Facebook komentara. Dobar dan svima, moje ime je Dunja Funduk i ja sam brand manager kompanije Playdix RS, kao što vidite na samoj prezentaciji, od pre nekih godinu dana. Ovdje sam danas da pričam o influencerima u employer branding svijetu, otkud oni tu, zašto smo došli na ideju da izgleda po prvi put organizujemo, to jest unajmimo influencera za employer branding kampanju, šta su bili naši rezultati, šta su bila naša očekivanja, kako je tekla sama saradnja. Ono što ću vam prvo i potpuno iskreno reći jeste da pandemije nije bilo, verovatno ni ove saradnje ne bi bilo. Zašto? Iz prostog razloga što employer branding ima neke proverene strategije koje rade, ali se dešavaju uživo. Kada je pandemija počela, izgubili smo mogućnost da sa potencijalnim kandidatima radimo na game jamovima, meetupima, izgubili smo gotovo 100% saradnju sa fakultetima, I prosto rečeno, našli smo se u prilično nepovoljnoj situaciji kada su načini na koje možemo da delujemo na potencijalne kandidate u pitanju. I počeli smo da razmatramo svoje opcije. Pre toga, želim da vam kažem nešto o samoj kompaniji i
ono sa čim smo mi zapravo počeli, a to je ono što možete da vidite na svim našim zvaničnim kanalima. To je da smo mi tim posvećenih profesionalaca, tim od 160 kvalitetnih ljudi koje svakog dana rade na razvoju jedne od najkvalitetnijih igara u casual free-to-play gamingu namenjenom mobilnim telefonima. Samo ime kaže da smo mi deo ogromne Playrix grupacije koja je kreirala neke od najigranijih igara na svetu, kao što su Homescapes, Gardenscapes, Township, koje ste sigurno videli na svojim App Store-ovima ili Google Store-ovima do sada, na što smo mi izuzetno ponosni. Kako bismo mogli da isporučimo kvalitet igara kakav je Homescapes, Gardenscapes ili Township, naravno trebaju nam najkvalitetniji ljudi na tržištu. Šta možemo da ponudimo tim zaposlenima? Možemo da im ponudimo sjajne benefite koji su kreirani u saradnji sa ruskom kompanijom sa kojom sarađujemo i možemo sa ponosom da kažemo da smo danas u potpunosti prilagođeni svim benefitima koje imaju ruske kolege, u njima mogu da uživaju i kolege u Srbiji. Radi se o 13. plati, besplatnom ručku, savršenom balansu između privatnog i poslovnog života, sa jedne strane. S druge strane, dok imate sve ovo, imate i rad za kompaniju koja je višestruki nagrađivani kreator i izdavač igara, kao i rad na igrama koje svakog dana igra više od 11 miliona ljudi. Ovo nisu male stvari, međutim, naišli smo na zid toga da nismo znali kako na pravi način da ovo predstavimo potencijalnim kandidatima. Ponovo bili smo ograničeni samo na online i počeli smo sa nekim tradicionalnim pristupom. Šta smo želeli da postignemo? Želeli smo da pronađemo top talente, iskusne ljude koji su bili zainteresovani da dođu da rade za našu kompaniju. Hteli smo da edukujemo zajednicu nizom edukativnih predavanja koji su se opet održavali online i kojima je, mogu da kažem, ceo svet u trenutku pandemije bio prezasićen. Svi smo pokušali da na neki način prekratimo vreme, naučimo nekom nečem novom i da im pomognemo da svoj posao rade bolje, da se barem okupimo barem virtualno, međutim falio nam je taj moment networkinga gde su zapravo ljudi koji su potencijalno bili zainteresovani za našu kompaniju mogli da posle predavanja priđu nekom našem kolegi i zaista i porazgovaraju o uslovima u firmi, o kulturi firme i o projektima na kojima se u firmi radi. Sve ovo je izostalo i to smo pokušali onda da nadomestimo raznim humanitarnim aktivnostima, jer prosto nevladinim organizacijama u ovom trenutku je bilo izuzetno teško. Deci u Srbiji koja žive u malim selima i možda nemaju pristup računarima i tabletima je bilo izuzetno teško da prate nastavu, što smo se potrudili da na neki način ispravimo poklonivši ogroman broj računara i tableta. Počeli smo aktivno da recikliramo i postali smo jedan od velikih donatora Nurdora, to je jedna od najvećih organizacija u Srbiji za decu obolelu od raka. Sve ovo su vrlo tradicionalne stvari, sve ovo je jučerašnja vest, sve ovo je na neki način već viđeno i već isprobano. Gde je zapelo? Pomeram svoj lik sa čikice zato što nam je izuzetno bitan. Ovde je zapelo. Ovo je bila naša ciljna grupa. Naša ciljna grupa bila je prezasićena ovim sadržajem. Sve što smo pokušali, neko je već uradio, neko je objavio drugi oglas za posao, neko je objavio lepši, neko je objavio provokativniji, neko je objavio zanimljiviji. Neko je organizovao bolje predavanje, neko je sarađivao sa drugom platformom i ljudi su se prosto našli u čudu, ako pandemija već nije bila dovoljno čudna, i na neki način su postali potpuno nezainteresovani za sve sadržaje koje smo nudili preko društvenih mreža. Neću da vam kažem da je ovo bila naročito crna situacija, nije, iz prostog razloga što je iznedirala jedna od najboljih kampanja na kojima smo do sada radili i svaku jedna od najuspešnijih. Međutim, u tim danima shvatili smo da gubimo vreme, radimo i više nego što bismo radili da su okolnosti redovne, a ne postižemo rezultate, što je bilo izuzetno frustrirajuće za ceo marketing i recimo HR team, ali i za sve druge kolege koje rade u produkciji, a kojima su zaista trebala ta kvalitetna podrška.
U čemu je bio problem? Evo kako ljudi gledaju sadržaje koje im nisu ni zabavni ni informativni. Upravo ovako kako vidite sad. Čak i ako je to bioskop, čak i ako je to kućna atmosfera, čak i ako su to društvene mreže, čak i ako su tu kanali koje oni izuzetno vole i poštuju, prosto ništa im ne privlači pažnju. Ova drugi video jeste situacija iz koje smo zapravo pošli. To je informacija. Mi smo uspeli da prenesemo informaciju, uspeli smo da ispričamo našu priču na neki zabavniji način od standardnog, iz prostog razloga što je naša industrija izuzetno zabavna, što je naš art izuzetno lep, i na taj način smo mogli da zadržimo pažnju gledalca, ali ne dovoljno dugo, da kaže, e, ovo je super stvar, ovim sam oduševljen. Šta smo mi zapravo želeli da postignemo? Upravo ovo. Želeli smo da top talenti, ljudi koji imaju iskustva, ljudi koji traže posao ukoliko su do sada radili kao freelanceri, a u pandemiji žele sigurnost koju kompanija može da pruži, zapravo zastanu. Pogledaju šta mi možemo da ponudimo, pronađu to kao veoma zabavno i požele da to podele sa prijateljima. Iz prostog razloga što art zajednica je veoma, veoma dobro povezana i pomislili smo da ako ovaj oglas i ne vidi artista koji nama treba, vidjet će ga jer će ga podeliti neko koga on poznaje, poštuje i voli. Ovo je bio naš cilj. Nasmejan čovek koji je u isto vrijeme i zabavljen i informisan i zainteresovan za ono što mi možemo da ponudimo. Želeli smo i nešto što će dostići veliki reach, kao ovo što vidite na ovom screenshotu. Ovo je jedan od screenshota postova kampanje sa Zombijanom. Pokazat ću vam i koju nastavku, ali evo i sami možete da vidite koliki je to reach zapravo bio. Ok, nema offline aktivnosti. Ljudi su veoma nesigurni kada dođe do dolaska u firmu na intervju. Naravno, ceo recruitment proces odmah smo premestili online, na gdje je naš HR team odigrao izuzetno značajnu ulogu i na čemu im se ovim putem ja još jednom zahvaljujem. Ali trebala nam je nova ideja, trebalo nam je nešto jako zabavno. Nismo znali da to niko ranije nikada nije uradio, iskreno. Ali pokušali smo da razmišljamo skroz izvan kutije. I, ok, mogli bismo da sarađujemo sa influencerima. Počeli smo istraživanje influencera koji imaju veliki reach, influencera koji imaju veliki broj pratilaca na društvenim mrežama i nekako prirodno se nametnula Zombijana. Izuzetno je poštovana u art zajednici. Voljena je od 200.000 ljudi u regionu koje prate, naravno nisu svi od njih artisti, ali želeli smo da nekako i široka zajednica ovom kampanjom čuje za nas i upozna nas. Kontaktirali smo je kako bismo prosto znali čime raspolažemo, koliko će ta kampanja potencijalno da nas košta i da li je ona uopšte zainteresovana za ovakav vid saradnje pre nego što smo krenuli da išta detaljnije razrađujemo. Ono na što smo naišli jeste jedna topla osoba, jedan sjajan saradnik koji je imao svoja pravila. Ona jedino što nije dozvolila jeste da se menja njen art stil. Njen art stil možete da vidite i na ovom vizualu i mi nismo imali ni najmanju nameru da to menjamo. Iz prostog razloga što ljudi nju vole. Ljudi vole kako ona radi i svako uplitanje u to značilo bi da mi ipak nismo, da ona ipak nije ono što smo mi tražili. Tako da smo pokušali da osmislimo kampanju koja će se u potpunosti uklopiti sa onim što ona radi. Ona je također bila izuzetno srećna jer nije čula da je jedna IT firma do sada na employer branding kampanji sarađivala sa bilo kojim influencerom i bila je rada da probamo. Bila je rada da nam preporuči kolege sa kojima bismo u nastavku mogli da sarađujemo i bila je više nego raspoložena za svaki vid konsultacije. Ok, Zombijana je pristala. Imamo neki okviran budžet, šta nam dalje treba? Treba nam odobrenje C-levela firme. Znamo da mi marketari često znamo da izmaštamo kule i gradove i da prosto
C-level, to jest ljudi koji odobravaju ove kampanje, ne vide njihov naročit benefit i da sve pada u vodu. A u Playrix RS-u stvari su potpuno drugačije. Naše kolege koje se trenutno nalaze na direktorskim pozicijama su više nego raspoložene da u svakom trenutku probamo sve što smo smislili. Ako to niko drugi nije radio, nema problema. Hajde da vidimo šta će da se desi, hajde da probamo i hajde da sa zajednicom podijelimo naše rezultate. Jedan od razloga zbog kojih sam ja danas ovdje. I taj brief C-levela zapravo bio je veoma jednostavan, išao je izuzetno brzo i to odobrenje je stiglo kroz nekoliko dana, kao i odobrenje budžeta. Ok, treba da osmislimo prvi brief, ali prije toga moramo da dobijemo još jedno važno odobrenje. U našoj kompaniji već radi 60 do 70 artista svakog dana. Mi ne želimo da izgubimo ni jednog od njih. I zbog toga smo želeli da se svima porazgovaramo i da na neki način čujemo šta oni misle o ovoj kampanji, šta misle o Zombijani kao artisti, šta misle o Zombijani kao influenceru koji može da nam pomogne. I Zombijane i mi smo se složili da njen stil crtanja nije ono što mi radimo u kompaniji i nije art stil koji Playrix neguje. Toga smo bili izuzetno svjesni i mi i ona na samom početku, ali i artisti iz naše kompanije bili su izuzetno zabavljeni ovom idejom, iz prostog razloga što je mnogi poznaju privatno, mnogi su već imali prilike da na nekim projektima sarađuju sa njom, dok je drugi prate vrlo aktivno i vrlo je voljena i od kolega iz naše kompanije, tako da je i taj drugi nivo odobrenja prosto stigao veoma brzo, lako i prirodno i krenuli smo u osmišljavanje briefa. Koliko god influencer bio dobar, poštovan, voljen, praćen, slušan, bez onoga što mi želimo da kažemo, bez jasne poruke koju je influencer prvo morao da shvati da bi mogao da je prenese, ništa se ne bi desilo. Usledilo je nekoliko veoma iscrpnih poziva sa Zombijanom iz prostog razloga što je ona veoma svesna svog uticaja, veoma je svesna svog uticaja među svojim kolegama i prosto nije želala sebi da dozvoli da preporuči kompaniju u čije poslovanje, uslovno rečeno, se nije dovoljno ubacila i o kojima nije saznala dovoljno. Ona je željela da sazna kakvi su naši benefiti, šta nudimo zaposlenima, kako izgleda rad u kompaniji, ko su artisti sa kojima će artisti koji potencijalno dođu i prijave se za posao raditi. Željela je da zna na kakvim igrama radimo, željela je da zna koje Playrix čime se bavi, već je bila upoznata sa nekim našim igrama i to je zapravo ovo dno ledenog brijega o kom razgovaram. Nekoliko iscrpnih razgovora sa njom, nekoliko iscrpnih razgovora sa našim C-levelom i našim artistima i nekoliko dana full time osmišljavanja poruke koju mi želimo da Zombijana prenese svojim pratiocima su iznedrili ovim vrhom ledenog brijega koji vidite na ovom vizualu, a koji su zapravo njeni vizuali, to jest njeni postovi koje smo, mogu slobodno da kažem, zajedno napravili, ne dirajući u njen senzibilitet i u njen art stil, niti taj neki humoristični izraz. Ok, Zombijana se upoznala sa firmom, dobili smo odobrenje C-levela, nekoliko puta smo razgovarali sa njom, zajedno smo došli do neke poruke koje zajedno želimo i da pošaljemo. Osmišljavamo timeline. Šta će biti intenzitet i raspored objava? Kako da ne budemo dosadni, kako nikoga da ne uvredimo, kako da prilagodimo naš brief i njen stil i kako da poređamo objave tako da ne budu reklamne. Sve su ova teme sa kojima smo sa njom radili, ponovo računali smo na to da ona ima izuzetno znanje o svojoj ciljnoj grupi, o ljudima koji je prate i došli smo na ideju da kampanja traje 2 mjeseca i da u ta 2 mjeseca svake nedelje imamo jedan post i jedan story. Iz prostog razloga što ona zaista bira klijente i zato što ne dozvoljava da njen profil izgleda kao reklama, morali smo da se uskladimo i sa nekim drugim njenim klijentima, na što smo naravno vrlo rado pristali i ona nam je isporučila neke potencijalne ideje na koje bi dalje voljela da razrađuje, kao što je ova fleksibilnost na radnom mjestu koju vidite sada, a to je ono što mi zaista zaposlenima nudimo, naročito od kada je pandemija počela, zaista
rezultati su ono što je važno, rezultati su ono što se meri, a od kada je pandemija počela, nijedan naš kolega se nijednog trenutka nije susreo sa pitanjem zašto u 5 do 4 više nisi bio na poslu, da li si napravio dužu pauzu od sat vremena koju u kompaniji nudimo, da li si otišao na pijacu ili u radnju za vrijeme lockdowna dok je vrijeme radnog vremena. Zaista smo se trudili da firma bude maksimalno fleksibilna dok god su rezultati ispoštovani i dok god su ciljevi zapravo postignuti, i naše kolege su to prepoznale i na najlepši mogući način su nam se i odužile. Ok. Zombijana je rekla, ne možete da menjate moj art stil, ali mi smo rekli, ok, ova ljubičasta nije naš art stil, nije ono što, kako se pledi, nije jedna od boja Playdixa. I vrlo brzo smo na neki način pronašli boje i izraz koji će biti zadovoljavajući i za nas i za nju. Na ovom vizualu nije u redu ova ljubičasta boja, nije u redu ova zelena boja kose i zapravo nismo se stidjeli da to i kažemo. Prosto ovo je jedna lepa poslovna saradnja koja je počela lepo, koja se je nastavila lepo i koja je prosto i bila sjajna sve do samog kraja, i mi smo negdje sa tim poštovanjem i nastavili da radimo sa njom i nismo se stidjeli da kažemo da nam prosto neki deo te kampanje ne odgovara, iz prostog razloga što smo započeli pregovore na vreme, počeli smo da pripremamo kampanju na vreme i imali smo vremena za sve sitne ispravke, a ona je bila više nego raspoložena da nam s te strane izađe u susret. Koliko ispravki je previše ispravki? Tu smo naišli na malu dilemu, ne zbog toga što smo mi imali previše ispravki za nju, nego smo u nekom trenutku pomislili, ok, šta će biti ako svaki od ovih postova, bilo ih je 8 i 8 storija, budemo morali da mincamo. Šta će biti ako je već na četvrtom postu kažemo, hej, ajde opet promijeni boju. I zbog toga smo se sa njom dogovorili, što je ona izuzetno rado prihvatila, da sve postove uradimo odjednom, da spriječimo kašnjenje i da cijela kampanja prosto stoji na jednom mjestu prije nego što uopšte krene, da možemo sve vizuale da pogledamo i ispravimo, kako da kažem, u jednom briefu. Finale koje smo dobili je zapravo ovo. Ono što sam vam već rekla, 2 mjeseca saradnje, 8 postova i 8 storija. I da ovo bude paid partnership, kako ona ne bi došla u problem sa Instagramom, ali prosto mi nismo želeli da krijemo da je ova kampanja plaćena. Smatrali smo da je već dovoljno duhovita, da je dovoljno drugačije i da će ljudi zapravo shvatiti šta želimo da im kažemo. Ali i kako bismo mogli da vidimo analitike u realnom vremenu i da prosto sastavimo i neki svoj izveštaj. Nedeljno smo se čuli sa Zombijanom, to su bili pozivi od pola sata kako bismo mogli da čujemo i njene utiske. Iz prostog razloga, ona je veoma uticajna i na nekim internim art grupama. Bila je više nego rada da sada prijateljski podeli naše oglase za posao tamo i želeli smo i da čujemo i feedback od tih ljudi koji je ona bila izuzetno rada da podeli sa nama, a to je ono što smo prosto dobili kao bonus ove saradnje. To je zapravo prijateljstvo sa jednom od najvećih art influencerki u regionu. Što su rekle naše kolege? Naše kolege su bile izuzetno srećne, kao što sam već rekla, što ćemo probati. Bile su izuzetno radoznale i apsolutno oduševljene. Ono što smo mi u svakom trenutku znali jeste da se ovom kampanjom stavljamo u izlog. Stavljamo se u izlog za 200.000 ljudi, od kojih poneki možda neće imati pozitivne komentare na ono što radimo, i na to smo bili apsolutno spremni, iz prostog razloga što ako želite da dobijete puno, morate da budete i spremni na medvede na tom putu, i spremili smo se i za njih. Ono što smo dobili, to jest ono što smo očekivali, jeste interesovanje artista, ono što nismo očekivali jeste interesovanje programera. Ali eto, i programeri i programerke rado prate Zombijanu i dobili smo do 25% više prijava na ove dve pozicije u oba mjeseca saradnje s njom, kao i u naredna 2 mjeseca, pošto je
saradnja prošla. Ono što moram da napomenem, a što do sada nisam rekla, jeste da smo mi sve te postove kupili. Znači, mi smo kupili autorska prava na njih i kupili smo pravo distribucije beskonačno tih postova. To je bio deo dogovora i to bih preporučila ukoliko budete sarađivali sa influencerima, jeste da te materijale na kraju posedujete, to jest da poseduje vaša kompanija kako bi mogla da ih distribuira i dalje. Ja ne garantujem da mi nećemo reprodukovati ovu kampanju još jednom ili dva puta u nekim oglasima, ukoliko za to bude bilo potrebe, a to smo uradili zapravo dobrim ugovorom i naravno lepom saradnjom sa njom. Šta su rekli pratioci? Ovdje mislim na Zambijanine pratioce, ne mislim na pratioce Polerix Reza, za koje negdje smatram da su stvarno naša verna ciljna grupa. Ovo su samo neki od komentara i upravo ono što smo ciljali. Da ljudi vide da su ovo sponzorisane objave, ne želimo da lažemo, ne želimo ništa da sakrijemo, ali želimo da ih zabave, želimo da ih informišu, želimo da nekim ljudima i nađemo sjajan posao. Šta su bili naši konkretni rezultati? Za svaki njen post dobili smo oko 100 pratilaca na Facebooku i Instagramu. Znam da ćete reći da ovo nisu naročito važne metrike, ja se slažem sa tim, ali da oni stvarno važni doći ćemo upravo. Naš broj prijava za 2D art poziciju porastao je za 30%, za 25% je porastao broj prijava za programming pozicije i ono što smo dobili, a nismo očekivali, jeste opšta prepoznatljivost. To znači da su nam se javljali ljudi najrazličitijih zanimanja, najrazličitijih interesovanja, koji su čuli sada za nas, koji su se oduševili onim što jedna IT kompanija u Srbiji koja se bavi gamingom može da ponudi. I to je nešto što nikako ne može biti loša stvar. Iz prostog razloga što ljudi poznaju druge ljude koji poznaju druge ljude i dobar glas će se o nama sigurno proširiti. To je ono na što smo počeli da računamo kada smo vidjeli koliko zapravo pažnju te opšte javnosti dobijamo i to je ono što se i nastavilo. Ono što smo očekivali, a nismo dobili, jeste dvostruko posećeniji sajt. Bio je posećeniji oko 30% i to u danima kada je ona objavljivala za nas. Ono što također interno mogu da podelim sa vama, smatram da ćete dobro razumjeti, ja sam očekivala mnogo veći engagement na storijima. Međutim, nije se ispostavilo tako. Nebrojano mnogo puta je bio veći engagement na postovima, mnogo pozitivnijih komentara. Mogu da kažem da su naspram postova storiji prošli nekako nezapaženo, ajde da se tako izrazim, ja su bili u istom art stilu, bili su duhoviti i vodili su direktno na naš sajt, znači na swipe up Zombijana je svaki put ostavljala i link do našeg sajta, međutim nisu bili toliko zapaženi, sajt nije bio toliko posjećen u danima kada su išli storiji, što mislim da može da vam pomogne u nekim vašim budućim pregovorima, prosto da znate šta možete da očekujete. Ono što namjerno nisam stavila u ovaj slajd, jer nisam znala da li ću imati vremena da ispričam, ali sada vidim da hoću, jesu negativni komentari, da li ih je bilo, jeste. Mi smo se stavili u izlog, znali smo šta možemo da očekujemo, na to smo se spremili i javila nam se jedna izuzetno, izuzetno nezadovoljna artistkinja koja je pre nekog vremena konkurisala za posao u našu firmu i prosto nije prošla, tražili smo drugačiji art stil i ona je iskoristila priliku da na tim Zombijaninim postovima upozori sve buduće kolege da zbog toga ne konkurišu za posao kod nas. Taj mala PR kriza prošla je tako što smo se mi prosto izvinili. Imamo izuzetno strog proces selekcije koje je Zombijana shvatila, koje shvataju svi artisti koji su ikada konkurisali kod nas. I izuzetno nam je žao što ta artistkinja nije dobila posao kod nas i što je prepoznala našu firmu, to je stavila u isti koš sa nekim ranijim lošim iskustvima, ali ova kriza je prošla bukvalno za pola dana, a mi smo imali 3 ili 4 mjeseca izuzetne izloženosti na svim online kanalima, to jest na društvenim mrežama. Ono što mogu da vam kažem i sa čime bih voljela da odete sa ovog predavanja, jeste da influenceri rade, ali neće raditi bez vas.
Bez onog dna ledenog brega Zombijana ne bi mogla da uradi apsolutno ništa koliko god poštovana, voljena i zainteresovana za saradnju bila. Da nije bilo našeg preciznog briefa, a da mi pre toga nismo dobro razmislili, konsultovali se sa kolegama artistima i konsultovali se sa C-levelom firme, ne verujem da bi ova kampanja bila upola uspešna koliko jeste. Zbog toga, kada organizujete saradnju sa influencerima, morate da imate na umu da će to biti mnogo, mnogo, mnogo posla za vas i da svi ti pratioci, sva ta ljubav, sav taj rič neće raditi u vašu korist ukoliko vi sami ne budete radili na tome. Nisu svi influenceri jednako popularni, nisu svi influenceri jednako popularni za svaku industriju. Mi smo sa Zombijanom, mogu tako da kažem, imali sreće. Iz prostog razloga što smo prva saradnja sa influencerom bila izuzetno uspešna. Već sada, već nekoliko meseci, radimo na pronalaženju kolega, to jest influencera, sa kojima bismo mogli da nastavimo da sarađujemo i da kreiramo kampanju tako da će odgovarati i njihovim profilima i nama. Tako da, ukoliko bilo ko od vas ima trenutno upaljenu onu lampicu s početka i želi sa mnom da podeli ideju za influencera sa kojim bismo mogli da sarađujemo, može to da uradi sada u pitanjima, može da mi pošalje privatnu poruku, budite raspoloženi, budite ljubazni da sa mnom podelite svoje ideje. Ja sam više nego raspoložena da na ovu temu i dalje prodiskutujemo ukoliko budete zainteresovani. Influenceri najbolje poznaju svoju zajednicu i to je zbog razlog zbog kog mi nismo ni na koji način pokušali da ugrozimo i utičemo na Zombijanine odluke i Zombijanine izbore, na način na koji se ona šalila na našim postovima, na način na koji ih je crtala, i zbog toga su ta usmerenja bila izuzetno, izuzetno suptilna, jer smo u potpunosti verovali da ćemo dobiti od nje ono što tražimo ukoliko je samo pustimo da radi u sav taj, naravno, precizan brief. I morali smo da prilagodimo komunikaciju kanalu komunikacije. Iz prostog razloga da smo mi na kopi za njen post stavili Playrix RS je tim posvećenih profesionalaca koji u Srbiji radi od 2019. godine, a u Rusiji postoji već 11 godina. La, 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 truć, truć, truć. Ne bismo dobili ništa. Dobili bismo one smorene skrolače kojima svi ovi postovi ne znače ništa. I postavite realne ciljeve. Influenceri rade, ali nemaju magični štapić i influenceri su samo jedna od mora aktivacija koje možete i morate da priuštite svojoj zajednici kako biste zapravo dobili sjajne nove zaposlene, što nam je svima cilj. Tu sam za sva pitanja i veoma sam raspoložena da o svemu ovome prodiskutujemo dalje. Spremna sam da čujem neke nove komentare, spremna sam da čujem naravno i neke nove kritike ukoliko je neko od vas ispratio ovu kampanju, a verujem da jeste. I naravno svaki feedback od kolega iz zajednice mi je izuzetno dobrodošao. Hvala vam. Evo, nadam se da se ponovo vidimo i čujemo. Nama je umeđu vremenu inače nestala struja u kancelariji, tako da blagosloveni bio ovaj laptop i internet, ovaj veza koja je stabilna, ali nadam se da se i dalje čujemo i vidimo. Dunja, da li si tu sa nama? Imamo još par pitanja. Ćao, sam. E, ćao, dobrodošla. Hvala ti na ovom super predavanju. Evo da krenemo možda negde od pitanja. Nikola Mijajlović iz Jobber ti je pita koliko je kampanja koštala. Dobro, verujem da ne možeš te neke interne stvari da podeliš sa nama, ali on isto tako pita da li još neka firma, još neka IT firma i zajednice radila kampanju sa influencerima nakon vaše kampanje. Ono što možda nismo pomenuli od početka jeste da možemo sve da pitamo, ali ja ne mogu na sve da odgovorim. To je prva stvar. Druga stvar je da se nikada ispred kompanije ne bih usudila da neću intelektualnu svojinu nazvam skupom ili jeftinom, ali ono što definitivno mogu da kažem jeste da je ova kampanja za nas bila isplativija od svih drugih kampanja koje smo vodili na društvenim mrežama do sada. I mislim da je to najbolje u ovom trenutku što mogu da podelim. Sa druge strane, još uvek nijedna IT kompanija, da je meni poznato, nije radila sa influencerima, ali mi planiramo da nastavimo. Planiramo nekoliko stvarno zanimljivih kampanja. Da. Hvala, Dunja.
Prelazimo odmah na pitanje Jelene Rajak, koju zanima da li je Zombijana bila prvi i jedini izbor ili ste možda imali i neuspešan pokušaj pre te saradnje. Čisto da čujemo malo o nekim poteškoćama ugovaranja saradnje sa influencerima, ako ih je bilo. Žao mi je što nemamo neke marketare koji možda su ovde više radili sa influencerima, ali nije jednostavno svakako za saradnju. Verujem da je Zombijana malo drugačija, pa evo da nam podeliš možda i utiske o tome. Zombijana je bila naša početnička sreća, ajde tako da se izrazim. Mi sa njom zaista nismo imali nikakve poteškoće, a bila nam je prvi izbor što se pregovora tiče. Međutim, ono što ja mogu da podelim, a malo pre sam rekla, jeste da mi tražimo novi model kampanje i saradnje sa influencerima. Međutim, sada bismo pored Arta voljeli da nađemo influencere koji bi nam pomogli da promovišemo druge pozicije, kao što su programerski ili game design. A tu zaista moramo da nađemo veoma specifične teme koje bismo sa tim influencerima obradili. Ovo nije konkretan problem koji imamo u saradnji sa influencerima, ovo je interna stvar koja mora biti dobro promišljena i dogovorena, zato što su te kampanje ozbiljne investicije, kako financijske, tako i vremena uloženog. I kada kažem vremena, ne mislim samo marketing, nego i HR tima, i financijskog i pravnog tima. Tako da ovo su kampanje u kojima se mora dobro promišljati i dugo na njima raditi. Tako da još uvek treba taj neki glas, to jest ta neka poruka koju želimo da pošaljemo kada pravimo saradnju sa influencerima na teme koje nisu art, koje su veoma vizuelne i koje vrlo lako prenose poruku. Ono što bih ja savjetovala jeste da sa svim influencerima, kao i sa svim drugim kompanijama sa kojima radimo, zapravo imamo potpisane ugovore. To znači da imamo precizne rokove koje definišu kada dostavljamo neki prvi brief mi, kada oni dostavljaju idejne rešenja, kada o njima dalje razgovaramo i do kada očekujemo da kampanja bude završena. Naravno, mi imamo ljudski faktor koji je prilično nepredvidiv u svim ovim saradnjama i negde smo veoma fleksibilni s jedne strane, dok s druge strane zaista očekujemo da se ti rokovi ispoštuju i onda računam da sa saradnjama neće biti problema kada im pristupimo na jedan tako ozbiljan način. Hvala ti, Dunja. Imamo još jedno pitanje od Luke. Gde krenuti kada se odlučimo na saradnju sa influencerima ili sa influencerom? Kako pronaći idealan tip osobe? Postoji li nekakva stranica gde vidimo popis ljudi koji bi nam odgovarali u smislu ciljene publike? Također, koliko je pametno krenuti u tu saradnju ukoliko nam još svi procesi nisu završeni u smislu novog weba, poboljšanja trenutnih oglasa i slično? Idemo od početka, ja vidim ovo pitanje pa ću ga čitati i podsjećati se. Što se gaminga tiče, on je veoma specifična industrija i zapravo ne postoje gaming influenceri u smislu employer brandinga. Postoje influenceri koji se bave igranjem igara i koje prati izuzetno veliki broj ljudi, ali naša ciljna publika jeste ili nije tamo. Takvi popisi postoje, Luka, slobodno mi piši pa ću ti ja poslati spisak svih agencija zapravo koje imaju izlistane influencere sa kojima možete da kontaktirate. Ipak ono što je bio naš slučaj i što još uvek jeste to da idemo peške i da pitamo ljude koji rade kod nas u kompaniji koga vole, koga prate i zbog čega i da zatim na razmatranje stavljamo da li ima smisla da sa njima sarađujemo, da ih uopšte pitamo za saradnju zapravo ili ne i to se negde za nas do sada ispostavilo kao najbolja i najsigurnija opcija, zato što je naša industrija veoma specifična s jedne strane, a s druge strane employer branding u saradnji sa influencerima još uvijek nije toliko isproban da bismo mogli da se obratimo nekoj agenciji za saradnju koja bi mogla garantovano da nam preporuči čoveka i da ga poznaje bolje nego što ga poznaju naši ljudi zapravo koji u gamingu rade već godinama. I još jedno pitanje je bilo koliko je pametno krenuti u saradnju ukoliko još nisu svi procesi završeni. I jeste i nije. Ukoliko ti imaš poruku koju želiš da pošalješ, onda nema potrebe da čekaš da se stvore idealne okolnosti, zato što su idealne okolnosti iz mog iskustva gledano neće stvoriti nikad. Mi i dalje popravljamo sajt, i dalje svakodnevno, gotovo svakodnevno, ali mogu kažem na dvonedeljnom nivou, revidiramo otvorene pozicije itd. Prosto ih nadograđujemo i mislim da su to neki normalni procesi koji se tako dešavaju u svakoj firmi. Tako da ukoliko ti smatraš da postoji jasna poruka koju želiš da pošalješ i koja se neće mijenjati u nekom narednom vremenskom periodu, samo napred. Hvala Dunji na tome. Evo dodao bih još čisto sa strane marketinga, saradnja sa influencerima, opet vodim se iskustvom koji imaju, da kažem, kolege, možda iz drugih nekih sektora, saradnja sa influencerima ume da bude veoma pipava tema i ti neki, da kažem, spiskovi koji postoje često mogu da budu možda i pogrešna polazna tačka, jer upravo treba da se gleda na to
koga ciljna grupa prati. To je negde možda i najteže pitati, pa ono, kao što je Dunja rekla, proći zapravo negde kroz ovaj ono, pitati na kraju dana ljude koji ono rade u vašoj kompaniji, koji im je interesantan, koga prate. Ja znam evo i kroz ono mnogobrojne neke sastanke koje smo mi imali sa klijentom iz, ono, da kažem, kao netokracije, iz tog nekog onog konsultantskog ugla, uvek je bilo pitanje da li znate nekoga ko je influencer za programiranje, koji je, da kažem, influencer u određenoj nekoj oblasti. Nažalost, te ljude, takvi ljudi u Srbiji ne postoje. Ako postoje, dalje potpadaju negde pod onu kategoriju mikroinfluencera. Ja se iskreno nadam da će te stvari se razvijati, jer kao što danas imamo influencere i influencerke koje reklamiraju, ne znam, pomade, kreme i tako druge neke stvari. Imamo, na primjer, i influencere iz domena kuvanja, da kažem, iz tih nekih ono malo više lifestyle-ish domena. Isto tako verujem da se ovoj temi može jako interesantno pristupiti iz profesionalnog ugla, ali iz tog nekog professional slash lifestyle ugla, što svakako negdje jeste ugao koji je Zombijana htjela da pa verujem i uspješno zapravo prenala. Dunja, hvala ti puno što si bila naša današnja gošća. Svakako verujem da ćemo i u buduće pratiti sve što Playrix radi, jer je bila veoma, veoma zanimljiva kampanja, tako da hvala ti na predavanju i hvala ti na prilici da odgovorimo na ova pitanja. Evo, poštovani učesnici, stigli smo do kraja zapravo naše prve Employer Branding Belgrade konferencije u ovom nekom online formatu. Čisto zanimljiva statistika, tokom ova dva dana pratilo nas je više od 350 ljudi putem Zooma i Facebooka, to je Facebook Live-a, što nam negde zapravo jasno potvrđuje da je termin Employer Branding sve bitniji za domaće organizacije, i to naravno ne samo u IT kompanijama, a to vidimo i po negde prijavama koje su pristigle ovih nekih prethodne dve nedelje. Za kraj pozivam vas da pratite Netokraciju, da se prijavite na naš nedeljni newsletter. Mi ćemo se potruditi da malo češće organizujemo ovakve događaje, makar i u vidu nekih pojedinačnih diskusija, ukoliko već ne možete u startu da odvojite ovako dva sata za praćenje ovih stvari. Te se nadam da ćemo evo zaista do kraja ove ili možda početkom naredne godine se okupiti u onom offline formatu, da nastavimo one HR meetupe i da kažem da Employer Branding Belgrade zapravo i dobije tu svoju offline komponentu koje se svi radujemo, a naravno i koja nam svima nedostaje. Toliko od mene za danas, još jednom hvala Dunji, hvala svima koji su nas pratili ovim putem. Pratite Netokraciju, pratimo se naravno na društvenim mrežama. Hvala vam što ste bili uz nas, toliko od mene za danas i svako dobro, vidimo se, odmorite malo za vikend. Pozdrav svima!